Jel sad dobro, jel sad koliko ima? 5 streamova ili samo jedan? A jebote mobit. Meni je došla baba iz da si ti upalio live. Ideš. Stišaj tu obavijest. Eto stiš. Ko to ulazi na server? Dane. Ima nebuloza HD rezolucija. Evo te, potroši mi se smjesa za švrizanje. Pogledaj malo bolje, mora biti ovaj 1080. Pa, ko ulazi si? Dane. Ja, 3 dana. Mora, nebuloza, refreshaj, pa će, mora biti. Ajde. Ajde više, joj. Aj da, ne uđi više. Evo me. A mora bit nebuloza, nemoj zezat. Pa će ja vidit. A kako nema kad ima, evo ja gledam sad. To kod tebe nešto ne valja. Radi kod Cager. Ajde, da, ne više. Sviđa da je pukao i na ovom. Pozdrav, Speedy. Ko je šta pukao? Pa Dane da je pukao mu veza. Nije, tu a, sam. A, tu si, ja. Koga ti već pol sata ulaziš? Jesi platio telefon? Sve je plaćeno. Unaprijed. A ulaziš, boga, koliko da ideš u Grčku. Ne znam šta je reći. Evo, kaže Nebuloza, pozdrav za Sarajevo. Eto, i mi pozdravljamo se. Veš kako ovaj znak, na kog se odnosi. Aj, hvala ti Bože. Konačno. Ovo da ulaziš ne znam kamo. Kuda štroji svinje. Ko to šprica tamo? A, Josip. Ja. Ti? Ja. Čekaj sad da ja, ostav meni ovo polje jedno. Dobro. Da vidim kak će nova špricaljka da šprica. Doktor, koliko je to metri špricaljka? Ne znam. Ne znam. Nema šta ima za rad uopće. Pozdrav Mile. Ajde, zaboravio sam upaliti. Ideš berni herbicid pricita. Da. Nije to baš tak ni malo, a? Ne vidim što je mali strojić. Mali strojić, a gledaj sad ovo. Ne vidim, malo se... Ne vidim trenutno, da li je to stara. Malo je duža nego prikolica ona, ja mislim. Stani sa strane negdje, stani tamo Matej na polje 14 tom rastvoritom prikolicom baš da vidim ovaj koliko sam veći ili manji. Evo sam malo dok ovaj
Evo, poštiti smo. Tri snasa šprica ovog ovna. Ja stojim 12 bol. Pa ćemo biti te šprice sad sve prodati. I sam da ostaje 23. Da. Pa šta će ti više? Pa ne, ne, to ti nije loša ideja, ne trebaš više kačiti. Pa znam da nije loša ideja. Kad sam ja nešto napravio da je loša ideja? Sve ono što treba napraviš. Tako je. Čekaj, šta si ti ubacio za sva 4 pogona? Da. Kako se to isključuje, uključuje? Nikako. Šta bi ti isključivo, uključivo? Jel ovaj traktor ne treba da ja vratim? Koji traktor? Na 12, to je... S onim prskalcom. Pa na 12 mate šprice, šta ne šprice? Ima još jedan traktor, onaj žuti. A ima još jedan. Pozdrav Frano, pozdrav, dobrodošao Frano. Evo ništa, malo se bavimo poljoprivredom. Ma vrati to ovaj dan. Taj mod se zove Rubikon. Inače, ovaj objavljen je prije par dana, stane u njega 11.000 litara. Da li gnojiva, da li herbicida. I 30 na sat mu je radna brzina. Evo žuma i to, e, hvala. E sad stan negdje ovaj, pa kada ovo ja završim baš da izmjerim. To je razlika. Sve lakše je s ovim nego... Bravo. Nego s tom prikolicom. Taj traktor što si rekao da je na polju 12, treba pognojiti 13-icu. Evo. Ide to brzo čudo. Evo me, tu sam dole. Pa 300 na sat ide. Znači je Rubikon. Multicolor je. Da vidimo sad koliko je to veće. Pa malo veće. Malo, da. Eto ga, malo je veći. Možeš ti to napraviti ovaj, ako hoćeš. Par metara je veći. Gdje izbaci iz toga ovaj herbicid? Tako. Moš ići. Sada ćemo mi prodati sad. Da otkačim, ja trebam otkačiti ili? Pa ne trebaš. Tam vrati traktor na mjesto. Evo, ja sam ti otkačio. Još je vučan. Pa da je otkačio onda, ajde. Još je tu. Otkačio onda! Pa jesam, još je tu. Dobro. Nije više. E. Pa da, vidiš ovo ima tu, piše, znači mogu blokada, blokada prednjih, blokada zadnjih i vučom mogu paliti gasiti. Eto imamo sad dobar stroj. Mile Vot je poslao Luc, i onda Oto šalje Luc, kaže sutra ujutro moram u poštu po volan. Eto. Pozdrav Mateo, dobrodošao.
Rubicon. Baš je Rubicon. Kakih opcija ima? A, znači mogu samo skretat prednji. Prednji i zadnji. A. Ovo nije ni loše. Tako što je više, ovo je odlično. Biće, Frano, biće. Možda sutra. Kamo što ima, to je s tim? Emisija, ovaj, idem. Emisija? Da. Polje 9, mora biti posto. Inače, kupio sam polje 17, tako niste skužili. Sada sam tek skužio. I njega treba protiv korova po špici. Ne znam, vidim. Jeste, da. Da vidimo mi. Ćemo mi ovo prodati. Gdje ćemo mi prodati ovo? Pa mukće. E, pozdrav Veleno, pozdrav, još jednom. A čuj, dva put je dva put. Šta ti kažem? Dva put je dva put, fata je fata. A to nije razlog da ja ne popravim svoj traktorić. Gdje ćeš ti? Puc na vrat. Trza mi, čekaj. A trza ti. Atna. E, baca mi ping bok te na iljadu i nešto. Sad moraš zato mene razbit, a? Će. Tako? Tako? Ovdjeno? Ali, ako je te ping velik, onda i meni će skakat ping. Zašto će tebi skakat ping? Zato što nam opterećuje što je. Je dobar. Jer mora sinhronizirati s nama svima.
O, doktor Nele, pozdrav, pozdrav, dobrodošte. Neka, neka, lijepo je biti u gostima. Još ako imaš šta jesti pit, onda je to najdobrije. Kako sam ja uspio sad to ovdje zaglaviti? Pa ti, za tebe to nije čudno. Ti sve moreš. Ko i ja pusti dva streama. Ništa Nele, lijep provode. Može auto, pozdrav. Repair. Yes. Packa. Jedan monče dolazi. Te vidi ako je na Discordu pa je prebaciti u gore. Može. Dobro večer, Monče. Dobro večer. Dobar večer. Dobar večer. A šta imate tamo oni? Eto ništa. Zašto nema ništa? Jesi poduplala? Nisam ni igrala. Bude ona to posle riješila, ne boj se ti. Pa od toga mi je strah. Nisam, pa došla sam s posla prije pol sata. Neko i radi u ovoj državi. Ne. Pa da, nismo svi na bolovanju, Ben. Ne. Dobro, veš kako ona brzo uđe. Makar bi ja mogao biti na godišnjem sljedeći tjedan, ali... Eto mene. Eto tebe, ko za tebe pita. Eto neki dan postfak. Da, užasno. Nije baš je dobar. Verni, ti ko što ideš priti 17 s nikom? Idem ja onda špriti. Koju kategoriju pada? To je van svih kategorija i van svake pameti. Ja bih rekao, možda, čak. Da vidimo šta kaže cjenovnik. Tup. Diš se s botom svađa, znaš da je on jači. Mogu bi ja i ova drvca poskidat. Skidite. Da bi bio red. Šta će nam to sad više? Koja drva? Božićna. Prošla oba Božića, red je da se skine. Čekaj, kineski, je li on već prošao, nije još? Kinezi ne slave Božić. Šta već slave? A? Tog nemaju. Oni slave Brahma putru. Brahma putru. Neki putar ubiti i to je to. A ja znam šta slave. Brahma putru. Neku utru. Utro mu su tovar. Dalmatinski tovar, nema, kad udari dalmatinski dišped, nema, tu lipimo, evo. Berni,
Da li si zadovoljen sa Human Fall Flat? Nikako. Šta je? Katastrofa od igre. A možete nasmijat? Možete nasmijat, ali ja se više neću smijat sigurno. Cijeli te igre najživiće kad trokne glavom. Ali svakdje ono, sam čuje najžešće u vagonu. U vagon kad lupi onda se najbolje čuje. Toing. Ko da joj čupa volite glavom? Željko Očić šalje, Željko Očić šalje Luci, kaže, farmeri kako ide? Ide Željko, pun gas. The boss onoga, pozdrav, dobrodošao. Došla, šta već. Ima i gomila hršćana u Kini, mislim da druga zemlja u svijetu po broju hršćana. Nemoj zezat. E ti lijepo ja kažem. Pa nema, ne, mislim da nema tamo. Baš će ovaj proučiti. Ne, možda nemaju Božić, ali imaju nešto tipa toga garan. Čekaj, koliko je kineska nova godina? Oni su iza nas, jel da? Pa šta, ja znam, ne živim ja tam, tako da nemam pojma. Petom, šestom mjesecu, kad već? Ne znam. Ne znam, Veleno, objasni mi. E, zid, promašio. Treba konjićem malo prošetat. To vidim. Idem. Da ne bi slučajno neko nju zajašio. Pa moram se požurit. Te sam čuo, Bonji, da često jašeš po nama. Ja sam. Znači uvijek Veleno kontra, a? Vele, meni je Berni, Moni te danas jahala, jer ako nije ona mene jahala. Ba bi bio sretan da je. Da, ne. Rec. Mrknio si mog konja. Mrknuo. I što te hoće jahat? Eto još. Ja me opet jaš. Ja. Pa kad neću sam. Ti si rekla da vodiš brigu za životinje, onda? Pa evo, brinem se za tebe, šta? Joj, meni. Joj, tebi kad se ona brine za tebe. Ej, šta bi ti fali da se jedna taka brine za tebe? Imam jednu koja se brine za mene. Mhm, vidio sam. Brine se ona da se ti ne moraš znojit, nek se drugi znoje. Ne, rješena je to stvar. Na koliko dugo? Rekao sam ja tebe neke stvari, a ti vidi sad kako ćeš. Ej, vidila i ona neke stvari, sad ti promijenilo se to, eto. Kaže, 5.2.2019. Kinezi imaju novu godinu. Eto. Znam da su oni iza nas. Mogli su 14. da bude na Valentinovo. Tako da se i vole za novu godinu i sve. Te ono, šta je 8. marta? Ne znam. Hoće biti ko dobar pa me dovesti Rikolca. Naravno da ne. E sad bi i ti svašta. Sad bi i Prikolcu još. Sad ne voziš i Prikolicu sa sobom. Pozdrav Ivan Kovač, dobro došao. Gdje ste opće, Martin? Na polje 9. Kaj da idem ja? Ajde, ako hoćeš. Kod kog je to fešta? A kod mene, znači u cijeloj kući oni ne mogu pričat, ali pričaju tu kraj mene. Nogom u guzicu i teraj to. Ja. Di, ali. Još nisam gazao. Ko je parkirao ovaj viličar tu sa tom paletom? Sja ima. Da. Ja. Zašto? Zato da vidiš paleta puna, još si sam bio rekao na jedan. Jel se puni? A paleta je puna. Jel se puni? Nisam gledao. A puni se, da, pa puni se. Pa kaj nije puna? A nije. Ernin? Šta je? Ja tebe nekad ne razumijem. Ja sam sebe nekad ne razumijem. A kak ćeš me onda ti razumjeti? Ti ne mogu pomoći. A ti smatruj genije, znaš? Znam. Je. Naspram mene, jel si ti joj reći?
Kak si mislio da će se praviti jaja ako paletu staviš na mjesto gdje se stvaraju jaja? Aj molim te mi taj dio objasni i sve što ima. Joj da. A? Joj da. Sad mu je kliker proradio. To mi objasni i... Evo. I miran si. I ne moraš mi ništa više od drugo objašnjavati. Evo, samo mi to objasni. Ne mogu ti objasniti. Pa ne možeš, normalno da ne možeš. A zašto ne vidi koliko ima jaja unutra? Opet ste nešto zbagali. Mi zbagamo. A da, pa ko će, neću valjda ja. Ja ne znam zbagati. Ja ti nikad nisi kriv za ništa. On je na mi nešte. Šta je? Ne mi nešte. Što je 14. februara? Pa 8. mart. Pa 8. mart. Da, si vidio to. Ajoj, strašno. Monio, to može brže. Ne može. Evo, pokušavam. Vozim cik cak, čekaj. Izbjegam. Ne vidim. Ali više cik nego cak. Dobro. Pa ti isto i ti pretjeruješ. Viš da se vozim po pravilima, tu je ograničenje. Gdje je polje? Pa eto ti devetka. Aha, vidje, kućeš. Čekaj, vidje, ona ode na pamuke. Kuš na pamuke. Pa, na pamuke je mekano. Pa no, nego oni je evo da... Mekane, pozdrav Roki, pozdrav, normalno. Pozdrav Marta Vladan. Ne igram, ne, nećemo više Roki ono igrati. To sam igrao, igrao sam. Obrisao sam odmah, poslije streama, tako da... Nema straha, neće se ponoviti. Hoće ovo ići ovako, neće, a? Hoće, ajde, slobi. Dobar, ostav. A jesi vidio, a? Nema šta, svaka čast. Profesionalac. Ja. Nema šta. Profesionalizam. Je. Yeah. Pa na rekord sam podvezla. Da zgoran tamo dere. A ne znam, ja bi to voljela. E, ostan tu moni, tamo će ja i ovo stojim, čekaj. E, Berni, treba bi pomoć. Meni ne treba. Nema, sam si pomaži. Meni bi treba pomoć. Možda. Opet ja bi se tu pomogao, ne mogu. Pa... Evo, Matej će ti pomoć. Šta treba Jostipe pomoć? Evo me okrećem se ku kornjače na mjestu, bo. Možda ja dođem, di si? Kod farme. Aj, Matej, ostavim ti prikolica. Ovo sam ostav ti to slobodno. Pa ću se vratit po nju. Ma ne moraš ne vraćat, ja zakaš ti ovdje. Pa ja ću, prije ću ja zovem neki... Vidio ovo, opet dede. Ovo je taj dede. Evo i dede stiže. Kuda smo nju ušli? Dede, prebaci. Evo, ja sam zato za dežuran. Dežuran. Nema dede još. A vidio si te već došao, ma kud si došao tu? Ja stalno na Discordu gledam. Aj, aj. I on došao radi nas, on je došao radi Moni. Koliko njemu treba da uđe, sad ću ga pitati. A njemu dugo ulazi, da. Da, primjećujem. Nikak se zbiljci. Pa, ulazimo u igru. A šta si ti mislio? Samo na gluposti misliš. Ja, džeb, ja to mislim. A vidim. Vidim po tvojim komentarima. Pozdravite, deda. Berni. Šta voš? Kak si? Voš ti sad. E, Matej, Matej. E, Berni, e. E, idem. Kamo gdje ideš? Gdje ovaj geni? Aj, idem Rila čupat. Evo, deda. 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 Gdje si dedo? Brate, miluj. Vidiš, tebe nema, viš kak te se ljudi zažele. Pa uvijek. Dedo, koliko tebi treba da to uđe? Pola. Više nego manje. Pola. Pola dana. Ej, jel neko pokosio neko naše polje? Kak misliš? Tako kak sam rekao. Real, di si? Pa, kod farme.
Pa da, Mi smo stinoj čaj dane postavljali to. Jedna budala koja se okreće ko kornjača na zemlji. Čega, ti si na farmi ili? Tamo gdje su ove nove hale. Di su? Di su nam šprice i ono? A, dolje si. Na platovu. Kak si tam zapeo, majke ti? A stručnjak? Stručnjak može zapet svakdje. A mi koji nismo stručni, mi ne moramo. Opa! Nije me vodi ona skoro. Neću uopće gledat. Uopće ne želim gledat. Znači ovaj traktor danas ide na dva kotača bez pofrta. Dobro, hoćete se primirit. Stani! Stao? Kako ti misliš da te okrenem? Kako si to uspio prevrnit, majko? Ne znam. Pravdam. Aj, čekaj. Daj se primiri, Ril. Ne može se on primirit, on ima crve u guzici. Ne moraš ti doći, moram se zaleti u njega da ga izvrati. Al ne mriš da ti dogovorit s njim kad se on mora vrtit. Da, ne, ništa, nemoj smijat jer će tebe treba čupat. E, tako nam Bog pomogu. Evo mene s konjićem, ba ćete da vas pogura. Ak ja tebe pogura. E, ne da... Neće biti dobro, Monika se prijeti. Nemreš ti imam okrenen Bog. Ne, da. Dvoje nas bi trebalo biti. Sad ćemo mi to riješit, čekaj. Ako niš drugo da ga nasadimo na drvo, onda će biti lakše. Ma bit će vraga lakše. E, a ga prevrnem na krov? Čekaj, deda, čekaj. Mon, ja sam sad zada drugu misiju, ovaj, a ti ono vidla dvezi. A, sad ću. Isto za košenje. A kuruze. Kiruze. Kiruze. Ajde, još malo, evo ga. Bravo. Eto, kad nas dva skupa neš radimo, odmah ide. On trčkara po farmi, a vi ga spašavate, eh? Da. Ne, ja sam krenuo po viljuškara, ali... Ne, deda i ja smo to odradili. Klasika. Nije nebuloza, neko drugi je. E, Berni? Da. Jesi ti što radio pomo... Ko sad dolazi? Joj, ovog Osnjakovića. Ma, o čem smo ti i ja pričali jučer? Jesi ti što radio po mom traktoru? Ne. Dobro. Ne. Ali vidim da se preselila kod mene. Da. To ti osama ne paše? Ne. Dobro. Ja sam druželjubivo bić. Znači, ljubiš drugove. Always. Berniak, ovaj bude neš zezuje, neš sam ga kikaj. Ma pokikat će vas sve. Samo ako vi mene budete zezali. Gdje, mi tebe zezali. Da. Pa Berni, pa znaš da mi tebe nikad ne bi zezali. E, Berni, imaš poruku. Misliš da imam? Ko je ono za traktor? Kiril, onaj dan, kad si ti došao, kad sam ti rekao da onaj Berni je novi traktor, moj traktor. Dobro. Znači, još nisi ti ušao. Oj, bro, pozdravi, bro. Ja napišem Berni u poruku, rekao uzet ću tvoj traktor i pravit se da je moj. Znači, ti si već ošao za igrice, gasimo stream, a ćeš Berni, pa imam poruku. Da. Ne gledaj ti on baš poruke tak često. A vidi, čovjek da ga treba za silu. Ovaj hoće move na Discordu. Ne može. Nema move na Discordu. Move je samo kod mene u kameri. Kaže Nebuloza, Sarajevo, mir s tobom. Pozdrav. Gdje si, Blacky? Inače imate, izašao vam je za single player jedan zgodan mod
Night mode, mislim da se zove. Možete ga naštimati, ovaj, da vam se u 20 sati ubrza vrijeme. Kaj ti radiš, pumpaješ? Pumpam. Pumpaj se, napumpaj se, pumpaj se, napumpaj se, pumpaj se, napumpaj se, everybody pumping now. Kad starci protuku. Kopa, kopa nos. Gdje ja vozim malo, mate? Idi prvo po onu ovaj. Pa. Dobro, porca. 9, bolje pa ćeš mi doći onda na... Pa ćeš mi doći na... Bolje 18 kad ovo gledeš. Ti moći do 30 firmci idemo. To voziš u port. Do Utke. Hvala. Ovo sa 9, znaš, to sve tešno. Da reš polje 7. Da, u biti Brni... Mogu ti reći sve ok, prošlo, objašnjene su neke stvari. I sad ti je sve jasno? Je, ma ne, nemam ja problema s tim uopće, ali ono. Nemam nije. Gdje se sad zoveš jasno? Gdje su kederi za kurus? Matej, opet si sjedio na ušima kad sam danas pričao. Nisam, ja nisam ni bio danas. Jes, ma nemo, kako nisi bio? Bio sam i otišao, ali nisam bio cijelo vrijeme s vama. Bio si kad sam govorio tebi i Danetu šta sve mogu kosti. Ali ti naravno, ne slušaš mene što ja govorim. Ej joj, da. Sunce kalajisano odmah. Šta je to ja ne znam. Šta te briga, ne moraš ti sve znat, to sam Matej mora znat. Ali Berni, bitno da sam ja jučer došla tu, a znam za te hedere i on meni ide objašnjavati za šta su hederi. To je u redu. Kad ću streamat ono od sinoć, više nikada. Zašto? Pa zato. Ne da mi se, nema još živaca za to igrati. Jebote, koliko ste misija zadali još nešto, taj šta? Ja do pamučki. Nemoj kad naša polja dođu, bude na našim poljima, trebalo nešto da nemamo s čim. O, Rulinjo! Pozdrav, Rulinjo! Pa, gdje si, Rule, kućo stara? Ko je samo? Čuo sam da te žena vara. Ne, njega ne vara. Pozdrav, doktor Bazov. Buzov. To već. Kako god već. Skoro sam nešto izlanula. Danas mi kod lika idemo, vozimo mu nekakvi čamac 6 metara. Brer se zove Braco, a preziva se Čekić. Kako nebulozo moš pitat njega kad će streama na mom si streamu? Koje ste to fore, vidi ga. Pozdrav Miki, pozdrav. Ko nije se kod Ruleta subo, nek se pod hitno suba. To je naš prijateljski kanal. Mrvica. Naša mrvica. Mrvica naša. E, Liko nahranio našu mrvicu. Koju mrvicu? Pa koliko ga svi hranimo, još malo pa neće biti mrvica. Koje? Di? Pas? A, pas! A, da, naš pas! Naš pas se zove Mrvica, evo po Rule, tu smo ga nazvali. Naš čen. Eto, nama je Rule drag, pa smo nazvali našeg psa Mrvica. Ja. Tako je, nema reklamiranja nebitnih youtubera, samo bitnih. Evo, vidi ga kako šeta. Ti si mrvice. Ehe, vidi ga. Vidi ga. Vidi kako dahće ko pravi, vidi ga. Oh. Jel' liže ko pravi? Liže bolje nego lesi. Kako ti znaš kako lesi liže? Lošije od mene. Ehe, da. Svakom svoga konja hvali. Gle, vid pa slušaj. Ti gledam, slušam. Nije, on je od trčanja, on voli puno trčat, zato je taki ovaj. Inače, dobiva 5 puta dnevno jest. Kiraj se. Šta 5, bog te, to si malo i rekao. Jede, stalno mu dajemo, Monika ga stalno hrani. Ti, Mate, di si? Evo idem na 18 polje. Pa šta? Ko si ti? Ko si ti? Ja sam ja, a ti?
Ko si ti? Deda, jel ti špricaš? Bacam u mail. Šprica, šprica kad god mu nekada. To je naše polje, 17-ka. Da vidimo kako je nare... To znači da si ti maknuo ove... Gedere za kuruzu, tak? Gedere nisam ni dirao. Gedere! A to su njemu gederi. Kažeš jednostavno adapter i sve riješi. Kakvi adapter? Više je priključak nego adapter. Nego resti, zaključak. Retinje moni, retinje moni. A gle, ne znam rule ja, ovaj, ne držim mu ja svijeću. Niti bi želio. Ali deda kad se dokopa onda šprica nema. Dobar je malo, šta je jeftije. Ja? Evo me Matej. Aj aj. Aj aj. Aj aj aj. Aj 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 aj. Počeo zapovijedat, vozi to tamo, dođi onda ovde, pa vozi tamo. Eto vidiš Rule, nikako da se dokopam te hiljadarke majkom u staru. Hvala Moni. Malim. Malo fali. Tako, tako blizu, a tako daleko. Moro bi, kad ćeš doći igrat sa mnom? Sad si popravio komp, sad moreš. Da, moram se, kad ćeš doći? Pa da, stvarno, zašto ne bi došao? Mislim. Imam svoj server, mislim. Sva me boli briga što on ima svoj server. Mi smo ti zabavili... Zašto ne bi došao na moj server? Tako, retinje. Oni, jaca maca da dođu. Joj, brate. Ona će ima dve mace na server. Opa. To bi bilo, ono. Kaki džuro, kako šta, ajde. Ajaj. Džuro? Kog deda? Mhm. Ti još da kupim, a sad ne. Imaš ti crnogorske krvi, morda. Crnogorske krvi? A, mislim da sad idem priči. E, to, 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 to. Joj, nije. E, ja. Čekaj dok mu se jezik razveže, malo stani. O, večer je, već mu se treba razvezat. A baš me zanima kak' je kad ženska dođe kraj njega. E, to me živo zanima da li onda viče. Onda ne viće, To mi si koje sam poslu. Pazi pozor. Ajmo da ne žeži tog konjova. Josipa jaši. Pa jašta Rule, zašto ne? Pa to se dogovaramo već 300 godina. Otkak je izašla igra. To bi bilo baš full cool. Da malo vidiš kak je kod nas radit. E, dedo! Ovo je tvoj kon neki divlji, majke. Koji gazda? E? Pa vidim, da, baš nam htjela... Sad će biti skoro sve zakosit. Ovako, na 25 i 6 ćete stavit... sad ću vam reći šta. Zapamtite da ja ne moram poslije mislit. Pa zato si tu da misliš. Žito stavite na jedno i drugo. Šenci. Pozdrav Gorane, pozdrav, dobrodošao. Pa gle, ajde evo, ajmo sutra, ako hoćeš. Hoćeš sutra? Ako nemaš drugi, neki pametni planova. Ajde. Onda u 5 sati sutra, a dotle si ti skini ovaj... Dotle si ti skini modove. Radim danju, spavam noću. Radim se, le što god hoću. I što hoću, to ne mogu. E. Onda kaže da zapjevam. Joj, nemoj.
Nemoj pjeva, lijepo pjevaš, znaš, inače, ali nemoj. A vidi, ali da je gano slušat. Da se ti mudro držiš u tom kamiončiću. Pa vidiš da radim. Ko crvu kamenu. Pa dobro, u 5-6, kad budeš mogao, ti dođi. I on ima nešto crnogorske krvi. Ko? Ne, to se kaže, on ima nešto crnogorsko u sebi. Nemam fan. Pa može, dođi u 6, nije problem uopće. Ja ću već vjerojatno tad biti, ovaj, live ti samo uleti, nije problem. Pozdrav Belmine, pozdrav, dobrodošao. Nema još da... ...za špricu... Tako je Belmine, reci ti njima. Ne. Šta kaže? Niš niš, na chatu on njima tamo psuje sve po spisku. Jel ide? Ti, Matej. Ide, ide pa stane. A vidim. Ne vidim. kaže, o Rule kako je. A kako je jutro smekano. O, moji vidi. Sam kontroliram da mi ne ugrebeš traktor slučaj. Pa ne boj ti da traktor. Tarakator. Ima novaca, popravit ću se. Nema veze, popravit, ne popravit, moraš paziti na njih. Dovoljno je da je van garaža. Morat ću kupiti još 5 kamiona da bi bilo dosta. Beni, ti svako vozilo trebaš po jedno uzeti, svakom po jedno. Pa očito, da. Jedan kamion, jedan... Sutra ćemo, znači sutra Ruli i ja ovaj, streamamo zajedno. Nadam se, evo. Mislim da je do ovog tvog nikako zavrti. Trebamo se dogovoriti, jednom kod tebe, jednom kod mene. Da ja jedem tomu u paketu. Pa. Moglo bi, moglo bi. Moralo, u stvari ne moglo bi, nego moralo bi. Da jedem idemo u paketu. Moj friend igra na 4 rana. Dobro, stajte mogu nas. Ovaj... Pa igramo sutra, a zadalje ćemo vidjeti. A gle, Ajdine, ovaj, Rule ima svoju ekipu i ja nekako imam svoju ekipu. E sad to sve spojiti zajedno, to je već malo problem, ali ovaj, uvijek se možemo ovako nekako malo... jedan drugome malo, tako, za frekanciju. Pa jeste čuli ono kao drama ispred Žule i Ruote uče što su napravili. Da, kao što se posvađali. A zapravo nisu uopće posvađali. Ma kaki posvađali, ne moš nije dva posvađa da baciš bombu među njih, žabe ti je. Ma on i ja drugom sve krešu, ali ne moš ti njih ja. Pratim i ja Ajdine Ruleta od početka, evo. O, gdje si, paki, uteo svaki. Ija, ti nemaš šta. Beni, što nisi rekao da ste te borove. Šta? Evo, upravo idem raditi po tome. Evo, ovaj čas evo, idem micat borove. Evo. Znam da ti smetaju. O, ne, smeta sam malo sam sebi. Evo, pa evo. Je to već lagano. Ovo ide. Nemo, neće. A medikamenti? Okej. Okay. Kaki kamenti? Pa i ospovi medikamenti. Opet je na tabletama, a? Ne koristim ja to. Mhm. Počni. Čuo sam ja za tebe. Mhm. Mhm. Nema šta ne koristi, a Berni? Pa koristi... Prezervative čak. A ne. Aha, a neki dan si govorio da nikad bez toga, a nemoj sad i ti ga. Pa mora da skačeš sam sebu u usta. Da. To je teta Moni, naravno. Naša najbolja farmerka. Je li ona naranđasta prikolica za pamuka, tako? Molim? Naranđasta prikolica za pamuka. Da, ona što je upaljena, jak nema nigdje ničega. Da.
A da, ima malo bug, ali nema veze. Ali... skidam pamuk pa moram. Poluži svrsi. Čiji pamuk skidaš? Moni, znači mi doći na polje 1. Može. Koje je sad to bilo polje? Ovo je sad bilo polje, sad ti reći, samo da vidim. 18. 18, to voziš u Grain Evelator East. Berni? Jeste vidio šta on mene šeta? Ajoj, Moni, to je skroz na, gor na, na brdu. To se čak sjećam i ja rulet ovih streamova kad je 5 ljudi gledalo. A ja sam bio jedan od tih 5. Vrate, bilo je 1-2 ljudi. Sam. Samo onda baš nisam se javlja. Isti gore, izdoči. Kako misliš, Rule? Pa ne, pa dobro si ti krenio, što hoćeš? Eto, prodana su durva. E, super, volim više neće zvonca. Jel ti milo sad, Josipe? Milo mi je, jo. Neka, milo ti, a? Milo ti. Milo. Nije samo meni milo. I mene milo. I tebi je mile, ja. Je, je. Evo, znao sam ja. A drago? Ja. Jel ti drago? Uvijek. I drago je milo. A zašto ti, Rule, ovaj? Ja jednostavno kad me pitaju za ovoga, za onoga, jednostavno ne želim apsolutno ništa komentirati. Ako imam za nekoga nešto lijepo reći, kao recimo za tebe, za Mistera, za Blacka, onda ću reći nešto lijepo, ali... svoje mišljenje o nekim drugima jednostavno ne želim iznositi i mislim da se tu niti ne treba petljati puno u tom. Jel treba kome prikolica? Ne. Evo i Čuku kaže ne treba. Ne? Jesi čuo kak je rekao? Ne! Ko je tu parkirao ovo zeleno govno? Nisam. A Josip hoće, znaš da on ostavlja stvari. To nije gol, to je traktor. A, čolu prozivaš, a? Kad je čola došao kod mene na stream, znaš. Ovaj, ne znam ko je u chatu rekao, evo i čole. Kad napiše on, ne, nisam ja, nisam ja. E, Šabanice, pozdrav, pozdrav Šabanice, dobro došla. Napokon dobro došla. Ko na vjeverca, Bog ti zalvina. Vjeverica ti, znaš. Pa šta sad, šta rade sad ovdje ova dva kontejnera? Aj sad, ko će to meni objasniti? Šta rade ovdje ova dva kontejnera špriciva gnojiva? Pa ja ću nekog top staviti i spavu. To je deda, on nije znao gdje se parkira sigurno. Šta nisi, šta? Ovo za špricanje. Pa sunce mu, kalajsano. Prosipno, prvo vrijeme. Ja ne mogu vjerovat, evo, ne mogu vjerovat. Znači, nabavim ono govno za gnojit i opet neko uzima špricivo za gnojit. Ne kužim. Nije. Ali stvarno ne kužim, čemu? Ko je to ljen? Ja kog uhvatim... bit će svega. Ali pazi, da ne kupim, ne bi ništa rekao. Znači ima posebno za kreć bacat, ima posebno za gnojivo. Ima, sad sam kupio stroj za špricat herbicide. I neko uporno mijenja to, pa majko mu staru. Ne kužim, ja ne kužim, evo ne kužim. A valjda bi Belmine trebao ja prvi kod ruleta dobiti moderatora. Da ja budem moderan. Zašto ja ne bi kod ruleta bio moderan? Evo. Ha! Maci, jesi ti završio ovo na 18? Ja sam već na jedinici. Sad ne znam šta sam htio. Ništa isto ovaj. Nikad dalje na nekom... Znam da ti Belmi ne imaš, ali ja nemam. Ne da mi rule ništa. Ništa mi rule ne da... Ne znam, ja ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Stvarno ne znam.
Ovo imao rodni. Kamo da jedem, šta da ja radim? Ja ne znam, ti si nekud krenuo, ne znaš ni sam. Pa ne znam, vozam se s ovim kamionom, ni sam ne znam kamo bi sa sobom. Evo na desetki ima nešto za brat. Na desetki ima pamuk, da. Antisklerin ti inače pomoć ako toga. E ja, a kad ja dođem u apoteku onda zaboravim šta sam htio kupiti. Pa ako zaboraviš sam naruči Viagru, bolje da misli da ćeš jevit nek da senilo. Pa, Berni, zapišeš se. Ljubiš kondoma i to ti je to. Deda, šta je, nekak ne ide, a? Ne. Ništa, idem ja pamuk, brat. Ko će još brat pamuk? Ja već beram. Ko će još neko brat pamuk sa mnom? Evo ću ja, ajde. Proću. Ajde onda uzmi misiju na polju 10. Vidu ovo, znaš mi ne, sada krenu sad neće. Iznaj mi te ta postrojenja i... Polje 10. Doću ja, sam da ovako berem, te tvoju. A brate, što je malo ovaj sve. Kak je ovo bug, mate? Kaj je, mate? Pa neće mi kosti jedinicu, krenulo i sad neće više. A šta kosiš? E, sad doću. Čekaj da se upališ. Dogovorim. Soju. Sada se sjetiš da će lagat. Evo me. Ne, Rule je poseban gost. Nema neko da mi dira ruleta. Jeliš ko dira ruleta, dira i tebe, a? Pa, ne baš. Ne baš. Eto. Dedo. Oj. Šta si ti tako ti? Naš deda, babama ne da. Ili njemu babe ne daju pa je zato tak tih. Odje si Ivane. Počeo raditi, sad umoran. Ril. A? Da si ti pomirio. Sa životom. Koji si ti papučar. Jelde? Jelde? Nije on papučar. Da je papučar bilo bi dobro, onda bi joj imao. Ali svi znaju da se nešto dešavalo, jedno ja ne znam šta se dešava. A Josip jedan, Josip drugi, isti su ti jebi ga. Isti ti rekao. Druga priča. Ej jebi ga. Smilovala pa dala i onda se pomirio. Priča ću ti. Opet. Se rasvara, jes da priča, sigurno. A ko će meni šta pričat? Evo ja ću ti pričat. Bajke. Pa to slušam svakodnevno, neće biti niš novo. Ti je druga, ba zaboravio sam upaliti, onda mora bi restartat OBS da se pojavi, a već kad ide live, nema smisla. A kad dođem u apoteku, idem po antisklerin i kad dođem tam zaboravim šta sam htjeo i... Ali ti onda ste da nešto u rodu, a šta, brat, tak nešto. Ne možeš ti dobi pričat, žabiti, evo to. Dobro, ideš u apoteku, ajde pričaj. Eto. Gotovo, rekao sam ja. Ne ideš u apoteku. Tamo nidaš iz apoteke. Ja lijepo kažem, kad ja lajem, vi mašete repom i to je to. A ne vredi, Berni. A ne vrijedi dok ja ne počnem mutat pomalo. Imam ja jedno pitanje. Može i tri. A vama je rep s krive strane. Nema veze, bitno se maše s repom. Aha. Šta ima veze s koje strane rep? Sad i ti... Kompliciram. Ne znam, tražiš iglu u sjenu plasta. A pa tu vidiš u šta god da bere ovo, soju. Drn su iglu nego što ćete vi mahat repićima, tak da. Vid baga. Dobro, odi dalje i poslije će ti popravit, odi samo. Kasnije se vratiš... Kakav sad bag, mate? Ali niš ne bere. A ne bere, treba upalit. Upaljena! Ma je upalio, stig uzu macina. Moj mi je upaljena. Je. Di si, ajdi za, di si. Ne, sad će krenuti. Di si, čekaj.
Aj Mate da ja probam. Te ja ću probat, te ja ću probat. Čekaj, izađi. Sad sam tu, Mate, izađi tu van i pusti ga neki dan. Sam izađi van tu. Ajde, Verne. Ajde, Pametnjaković. Pametnjaković te jutro sobuko, znaš. Pa će on. A, sad ga otkopću, prikopću. Ma, da, pa lako tak. Ja dam lako tak. E pa pa ha ha. E pa ho ho ho, pa snađi se čovječe. Šta ti trebam za rukicu i da ideš piškit kakit? Ja mislim stvarno. Neće opet. Neće, neka neće, šta me briga. Tvoj problem, snađi se. Tako je, Belmine, reci ti njima. Paljite lucu. Šaljite luc, šaljite eure, šaljite marke, dolare, sve živo šaljite, sve primam. Cente. Može i procente. Jesi strajkeru, kućo stara. Mile Vod kaže ho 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 ho. Znači glumi ovoga, djeda Bradišnjaka. Ili ima problema s govorom. Ili ima da. Striker bota opet zeza. Ili javi se. Znaš ti kad je ovaj... Kad je ovaj Mujo... Došao kod svog prijatelja naš Hase i... Naš... Haso... Krenio sam u školu za mucanje. Haso ti njega pogleda, pa ti uopće ne trebaš ići u školu, ti jako dobro mucaš. E, to je to pomenuo, imam ti ja na poslu lika, znači koji muca. Muca. I kak se zadolazi uplatit na račun par puta i kojiš, skušala sam ja da on muca, rekao automatski, izbacim par slova na početku i upišem neki prolazi. I dođe ti on kod kolegice, mislim da je neš na f, feric, neš tak. I krene ti lik f, ova kuca f i neš. Ne, nemoj se sve. Ozbiljno. Rekao daj, mislim pošto on... Šta te muči? Oca se ti psa, vataj se posla. Vataj se posla. Pa vozan se, ti još nisi pun, šta? Da si okrenuo tu cijev prema meni bi ekipo... Ma ja dedi kažem, on ja ne cijev. Okreće on cijev prema tebi samo, slabe vajde. Sam slabo vode. Skoro da imam srama, bilo bi mi neugodno. E, baš da. Reci njemu. Rekla sam. Kako se to vodiš? Berni, ostalo ti je malo, je. Nemoj me zezat. Aj da se i njemu to desi. Jel je tuđoj nesreć, eto. Eto kakav si ti. Ko ja? Ne. Jeste završili desak? Ne, evo, svršavamo. Gledaj gore. Svršavamo. Pa nismo završili. Tek smo ju krenuli, kud bi već završili, bo... Dugo to vama traje, evo Mate, ja već gotovi skoro. A koliki su naših jedari jebite? Trebao si dobit onog malog metar sa metar pa kosi. Ručno. Jel da, Berne, ručno. Tako, tako je, i priručno. Nemoj da ti Japanci, da ti dam kosu pa da te Japanci moraju doći gledat kako kosiš. Da, ko ti trčiš to? Ima nove šunjalice pa ih isprobava. Upa, inu. Vidio, sve će stati. E, ostalo ti malo. Pa cijeli stane. Deda, da. Aj, okreni se, bočni. Eto. Evo Dan, ekipa sa strane.
E, sam čekam kad izmese neke veće ove kubine za pa... Dovoziš u Landhangel. Landhangel. Gdje je to? Gdje je to? Ali to uopće na mapi? Ne znam, pa baš gledam... Helahandel. Našla sam, našla. Jesi ti to skipao, jesi? Jesi. Našla sam tu gore jedno... E, ko se to vozi tu po trojicu? Ima šestica. Ja sam 7837, dođi mi na, na šestici. Ajde, dođi. A moram da pejat ovo, pa upaćim da vezem prikoću. Berni, aj na štrudlu od jabuke. Sam Berni. Znači, ja iš kod tebe na štrudlu od jabuke. Pa e, Berni, imam jednu lijepu novu. Aj, čujem. Krenio sam konvert od baliru. Jesi? Da. Okrenio si balirku. Ili... Brate, konverto sam radio, ono sad sam što nema... Sve je bila. Dobre. A vrate, juče od 6 popodne do 6 ujutro sam si jebao, nisam spao. Eto vidiš, baš sam ti dao ovaj lijepa posla. A, Matej. Red. A, jel ideš i ti tu dolje, a? I šta bi ti da ti ja nisam posla dao? A, malo sam nasala. A brate, bit će guma, moćeš mi ja sve gume. Pa dobro, pusti gume, gdje ti je osposobniju da radi. Biće, biće. 1-2 pozdrav ili 12, kako da, već. Rješio sam, ne znam, od 20 skripti 10 i oni 10 još nema, još nisu izašli. E, gotovo. E, sad sam ga tek nasjela. Toga, sad sam čekam da izađu te skripti. Je zapela na most. Nije. Ufak. Sad će Mate pogurati. Pozdrav Antonio, dobrodošao. Sad će ga uspjela, svaka čast. Opa, nema tog šta ja ne mogu. Deda, ti jes mogao dovesti onu mašinu našu za pumpka. Stvari, ti završio? Onu ja teram. Aha, čekaj. Dobro, dobro. Doći ja s vas, svejedno s vama pomoću. Pa bio bi ti red. A kako istovari sve prikolic, meni jasno? Na pa isto. B, dižeš. I na Z. Aha, ja prodao sam, evo gotovo. Evo, peljavam prikolicu. Tako, tako, ti se vozi iza mene, za svaki... Ja sam se uvijek volio ovaj, u tenkovima voziti iza Monike. Ne znam. Čak sam joj nekad i cijev gurnio. Mi je osjetila, nisam, toliko je bio nježi. I tak smo se mi vozili. I tako se upoznali. Pa tak smo se upoznali. Skoro. Evo, upoznat ćemo se, upoznat. Svaki dan po cijevi, dobro. On gam... to na pristojan način. Do kad planiram live-at? Ma nemam pojma. Šta ja znam? 8, 9, 10, polnoć. Šta ja znam? Kad me zaboli dupe, kad ne budem više mogao sjediti, ovaj, tad će biti kraj. Berni, kad će mi biti taj room tour, te svoje stolce? Na 1000 pretplatnika. Kućaš ti, Moni? Napred. Popreko. To je veliko brdo, sviđa mi se. Da, da. I tebi se svaš sviđa. A jeba. Staš? Ti voliš veliko brdo. Suzdržana. Opa! Ode učno. Pa smo te ići šlepat. Ne treba me šlepat, dobro sam. Malo vas krenjalo s puta. To je deda zadužen, on mi je obećao, ako se izgubim u šumi da će me doći tražiti. Je, pa da se i on izgubi. Pa ćete biti zajedno izgubljeni. Ma šta sad, pano? Pa neću sama lutat po šumi. A pošto on ima iskustvo sa šumom, jel ima, tako da. Dedo? Da, ima iskustvo sa šumom, već se gubio. Pa da, pa i to je iskustvo, gubice. Aha. E? To to bi svi zapeli dane i dedo zapeli nešto. Oni vole zapinjati. Pa čekaj, pa stojite, da. Sam pročitao tvoj luc je sljedeći. Kaže, kak se zoveš na Steamu? Zovem se. Imenom. Imenom i prezmenom. Berni Ben se zovem na Steamu. A mislio da tebe drugi zovu. Pa i ja sam mislio.
Al neka, ja sam dođu. Al toliko sam nekad zbunjen da sam sebe zovem. Da se pronađem. Da, Bernija ne moraš zvat, on sam dođe. E. Ti si upravo. Osim kad ga trebaš, onda ga nema nigde. Ja kroz neku šumu teram ajkoma, izgubit ću se. Neće, nema veze, poslat ćemo dedu, on ima iskustva sa šumom. Deda, još te tražiš, deda. E boga, ti se možeš izgubiti. Budete on tražio, onda ćeš i ostati u toj šumi. Ben, ja čuo šta mu je rekao. Molim? Iš čuo šta mu je rekao? Ne, šta je rekao? Ali ti se možeš izgubiti. Pozdrav Brane, dobrodošao Brane. Muničko džubre. Najmučke. Tak se izgubio, tak se i traži. E, znaš meni ovog smrada sad uopće ne pokazati da bi ga trebalo skipat? E, pitanje je da li će GPS ikad doći. Doći. Navodno da neće. Moći. Da ga neće moći napraviti. A brate, moći, a dok izađu skripte, to sve nema skripte, ne možeš napraviti, nemaš kak je bilo. Ima da proljev dobijemo dok ovo... Ma šta vas dva dole radite? Ko? Pa Dane i deda. Ne postavljaj pitanja na koja ne želiš znati odgovor. Nisam ništa pitao. Nisam ništa pitao. Deda trčkara. Ovaj sjedi u kamionu. Dedo! Dedo, Medo! Vodi sjedi u kombajn i beri, na. Ja moram otići na pol sata. A opet kuma zove. Nije kum. Sve već kad je kuma u pitanju, podarati kuma. A, znači, aha, znači kuma je kuma, a kum je cimerca. Aha, dobro. Ne. Da, dobro. Ne, baš kum kume zove. Dobro, to bi ja rekao. A udaj kum, ne ti tako brzo izašao, ko stava što ti izašao? Prijel, nemoj zaborav papuče ponedu. Ti iš čut me, deda. Znaš vid kad nađe tam pred vratima broj 45 cipela. Pa ne ulog ti za boga. Za šta ću te čut? Čućiš ti. Dedo. Pričit ćemo ja i ti. Najbos. Za šta, za rocu? Na sam. Jeeeeee. Mači kaša, dedo. Eto. Deda se prestrašio jedan, odmah sav, gotovo je. Evo, bum te ja držala za ruku, ak te je strah. Idem pa sprej za komarcu. Radazin. Poliješ ga radazinom da uvede. Kaže, duša mi vene. Hoćeš da te zalijem gnojivo. Svatovi su, svatovi su, svatovi su, a ne znam čiji su. Javljao co? Otiš. Ovo li si poludija? Bože Porsche, ti sam neki sladolede šalješ. Sladolede. Za pivo pošalješ jedno. Moni. Dim je zekan. Čekaj, ja sam na sladoledu. Nemam pojma. Što više ne pričaju oko tebe. Ne, relocirali su se. Sad piju, a? Sad ne pričaju, sad piju. Čekaj, ja ne znam gdje ja idem, gore na šesticu. E, to poše, to. E, to vidiš. Presično, ode na teren. I doktor Bazov isto to. Jel me neko tražio? Ne. Ja. Eto me. Pun sam. Idi na WC. Isprazni se, brate mili. Pa kak ću se isprazni? Odi na WC i isprazni se. Ja isto kad sam pun odem na WC i riješim problem. Sad da uzimamo ti još jednu prikolcu, a? Pa dobro, aj prvo ovo, aj. Otvori to. Aaaa, vidi, već je tu majko mila. A ko je vođio na gor ovu misiju?
koju? A čekaj, ti si već odvezla ovo sad? Da, mate, jesam. Pa ide ovaj traktor ko čudo jedno, ko formulica mala. Nije to ECB. To je dajc. Čekaj, Munja, jesi ti onda prihvatila ovu? Već sam riješila misiju. Aj, vozaj dalje. Dobro. Jel, beri gore dolje, gore dolje, bit će to lakše. Pa dobro, idem u krugu. A, i to Belmi nešto kažeš, nije loše ni to. Lakše. Još ak je črno. Jel treba još prikolca da dovezim? Za mene, ja? Da. Pa... Dovezi još. Dovezi još jednu, dajte. Jedna. Molja. Ovu dublju malo. Berni? O. Hoćete vi odmah uzeti osmicu? Šta vi berete, pamuk? Da. Hoćete i osmicu odmah uzeti? Pa nemam pojma. Pa jer je i tam pamuk za brato kad se već... Trema pamuk je naše. Da, ali iznajmili smo dva stroja njihova i treći je naš. E, i kad završi se misija, ova dva stroja nestane. Pa dobro, s našim... E, malo, neko je uzeo... 100 eura. Bernie. O. Neko već uzeo osmicu. Hoćemo ja. Neka ju bere onda. Ja nisam, neko je uzio. Neko, neko leti pred rudo, morat ću da mu zavrnem uvo. Tiraj, tiraj, žestoko, kuća nam je daleko. Kuća da onima. Čekaj, jesi ti dolazi za sam jednu prikolicu ili? Jedno je jedno. Alasar mi onda tu pečeš. Da ti to voliš dedinu traktor. Tako je. Nema drugog. Nema drugog traktora. Da ne, nemojte sam reći da nema traktora. Pa si čuo sad da je rekao nema drugog traktora. Ida, neći traktor ide bolje, njegov štajer ili moj dajc? Nisam tvoj vozio. Jesi, ne laži. Aaaa, sad, jesi. Sad si uhvaćen u raskoraku. Jel to jučer bilo? Brali smo, sad ću ti reći šta. Brali smo 14, rekla sam ti da ja idem vraćat kombajn, ti vrati traktor. Ja s toga ne sjećam. Ne, aj probaj baš gore dolje. A ne sad gore dolje, nek brat gore dolje. Ne sad malo probaj napred nazad. Pa ide napred nazad non stop. Ajde da ti se maknem. Ima Ibro moj, koliko god hoćeš. Pozdrav Ibro. Ja nasadio, rekao ti ćeš sve doći, ali nema tebe. Ajde Ibro, sam se tebe čeka.
Nasadio sam jedno 80 komada, tebe nema. Rekao možda ak se pojavi nek ima čovjek šta radi. Evo ide Mateo, ide, pun gas. Evo ga deda traktor vraća na mjesto. Neskiraj se čitavo mještanje. Sam ti njega vozi. Popravljajte, kad završite nešto, popravljajte strojeve, nemojte onak vratiti, pa onda drugi da mora za vama popravljati. Zaberni. To bi nekako onak bilo u redu donekle. Dedo. Mm. Promaklo ti tu malo. Zapravo nije tebi nekom, Blackie. Ne znam šta. Ma šta si ti voziš ti? Treba sve pokupiti. A čekam da Matej pa se malo voži u krug. Testiram kočnice. Idem malo do Bernija. A jel? Ja, malo šta će. Lijepo od tebe. Evo pa. Ja ću te... Evo do nas, do Mateja. A vidjela sam sad šta ima kod vas šta. Pošteno. Znači taj crni krš je tvoj moni. Ti skrš. To reci mu moni. Nemoj, Black će ti razbit svoje jaja. Šta ću onda? Mene će moni čuva. E, u pravu si ti. Svaki puta on u pravu. Ja, jeste vidio kako onaj IMT posivio. A to od starosti. To jučer, to je jučer, ovaj malo ostario. Svaki dan stariji. Svaki dan je za jedan dan stariji. Wow, wow. Heee, si ga propala. Na mala. Jel vide lakše gore dolje? Moment je to sve isto. Na Instamak, ovaj realni takter ne učio. Pa ovo tak te je učio, kak sam ti sad ja rekla. Eee, nije baš tak. Eee. Ajoj. To je strašno da bilo istinito. Pun sam oni, pun sam. Prdni onda. O si, evo okrećem se. Prvi onda. Sam pazio se ne usereš. Znaš Berni šta je hrabrost? Prvi kad imaš proljet. Bome da. E mate, sam sekund. Joj, gadno. To se čak ni Matej ne bi usudio. Ovo će to moni danas. Čekaj, napeljavam. Kuće, kuće. A jebi ga, kuće. Mala moja i tvoja je pukla. Pukla gija s kojom si me tukla. Jo, sad sam se sjetio, znaš na kog vem mene izuči, na onog žigu, na, iz farme. Ajde dođem, ja dođem. Sa vrčinama o njim. Kojeg žigu? Iz farme, onaj debeli. Debeli. Čekaj. Ma nije sam zvao žika nego. Srećko, brat. Srećko, da, ludi, brat. E, da, ja. Ma srećka je stvarno, ne. Kak se to nisam ranije sjetio, da mu kažem. Ne vidim koja ste u rodu nešto. Matej. Te ti tijelo i dalje igra s nama. Uvijek. Dobro.
sam pita. Na sutra ono zaključan s tebe, ne mogu ući. E, a zašto voziš s tom prikolicom kad na onu prikolicu možeš natovarati sve te bale? Ovo je bilo od njihova. Pa šta ima veze što je njihova? Što ti ne možeš našom odvesti? Pa može. E pa, imaš tri bale, čovječe. Ajde da otvore. Tražim krak da izbacim. Slovo I. Ono slovo koje ne smiješ koristiti. Zar nije Z? Ne. Je Z. Onda je Z. Z, da. Da, ne otere, sam da natovore. A Z, da. Već. Da ja vidim kakav je ovo kamamion. Gdje to čemu? Ne moš... Lakše... teže omotanju nego ovaj naš. Pa normalno. I Amerikan je teže vozit nego Eurotrack. Sad su kamioni tri puta duži. Gdje su glupo to napravi taj pamu? I koliko se to bali? Ajde da dam, kjere. Da vidim s vama gdje idem. Ideš u spinner i to ti je tamo. Da, vidio sam. Dole lijevo, desno. Do... Nije dole desno. Nego gdje? Ajde, dobro. Nije govno, nek se pas postra. Čekaj, na tu utvarnu stanu 4 bale. 8. Bilo je po defaultu 20, pa sam ja skinio na 8. Šta 20, koji krema? E, ne psuj. Paš pet redi. Rekoš, ja sam rekao koji klinac, a ne ono što si ti misli. E, koji k? Klinac. Klinac. Jel si to smislio, na mom si... Ovo. Ja sam ti ovo kad smo ovdje na Discordu, ja sam ti onda bot ovaj. A ti si botina i šta god da igraš. Gašli, gašli, šta je? Gde je ovaj nešto napravio? Šta da napravim? Gde je kika? Čuji dedu. Vidi, Monija, ti kolo igraš sa traktor? Mhm. Pa ja nisam ništa lagao, tako Berni. Šta? Pa što sam rekao za njegovu, znate. Sve se vio svom trošku, a ne u mom. E, to re. Ja držim svoju stranu. Nestašni, da nestašni. A joj, sad Moni to rekam da Moni... Ja držim stranu od Moni. Normalno. A drugo je Monika, nismo mi pedofili ni lezbe. A i ti bi tako isto rekao. Ne znam. Ona u manjini, mi smo u većini, to je razlika. Jer mi pokopam te iste sekunde koliko god da vas bilo. Tako je, recite njima. Moni. Moni. Je li mene tako? No. Ti si mi drag. Za tebe pokopati joj ne treba niti sekunda. Da. Al' si vidjelo bi ti se. Što smo umišljeni? Nismo. O, jeste. Nismo. Dobro. Čišta, umišljeni još govorimo u množini za sebe. E? Pa što tebe briga što ja sebi kažem vi? Ili za tebe?
U mišljenju ja sam savršena. Znam. Čuo sam. Znam nije. Opa, od toga. Ha! Ha ha! Sad bi ti sve tijela znati. Gdje šti ide da s tom našao? Krntira. Ode tu osmicu koju uđe, nemam pojma. Ajde. Jooo, da. Idemo još malo spavat. Čim? Sparmo. Dobro. To ti misliš da ši spavat? Nema spavanja dok se posao ne napravi. A, ćeš se deda nabereš ti. Kaže, nestašni ti farmeri. Tako, a? Ti ješ prisat, a? Jup. Idem trošt ovo što je neko tamo tovario. Šta oni dvojice, daj ti GMT idu isto brzino. Molim? Koliko ide brzo taj dajci? 80. Tak imam te. Kako je nazvao Krntija? Deda, jesi ti na osmici? Tako je. U što li ti veri? Eh, si zapeo? Nisam. Gladno mi se vozite. Nije, on zapeo sam ide 0 km na sat. Ja. Nije, stao sam, htio sam ga resetat. Zapalio je. Tako je Tomo Kundak, pozdrav, pozdrav, dobrodošao. Morat ćemo organizirati trku s traktorima. Može, apeljam im te. Može. Ajoj. I te Vega dobije kad se sjeti. Jer danas se hvali da će izgubit... Izgubit će. To je? Da, da, pun. Pa ja te dobijem s ovim koji je sporio od Bernijeva. A nisu traktor napravljeni za trkanje? Šta ne? Jesu Bernijeva, naši jesu. Što ja znam? Ne znam ja, ništa. Ti tu s traktorom. Jel treba uopće ovo špricati? Treba. Što je ovo video baga, maj? Kaj je opet? A ti sam bagove tražiš, pa nemoj ti bagove tražiš, gdje ti radi? Radi ona. Radi. Koza radi kad pravi bombone. Bobone, i zeček i to rade. E. Kruglice. Ko zeku isto tako. I zeku isto tako, da. Ne znam, nisam proučavala. Možda si trebala? Ne bi hvala. Osjetim, dovoljno mi je. Okej. On je hrabar čovjek. On može prdniti kad ima proljev. Ne znam. Ne znam. E, lako mi njega zezom kad ga nema. Jer mi? Pa.
Zašto ne prikazati sad koliko ima jaja na poeti na tebi? To bi mi mogli. Zašto ti? Zašto ne prikazuje koliko ima jaja u poeti? Pa nemam. Ne prikazujete, pa nemam pojma. Gut. Trebaš gurnut, vidiš šta dobiti. Pa gurnut, ti znaš što. Guram, guram, ali... A volio bi on, znao ja. Ha, možda i bi. A gle, ovaj govori valjda iz vlastog iskustva, šta se njemu sviđa, pa misli da se i drugima isto to sviđa. Pa možda i to. Ne znam, ne bi se ja štel mešat u te... Jel, moderne stvari. Ja sam staromodan, čiko. Mi smo staromodni, baš sam to htio reći. Ja sam staromodan i ja volim staromodne stvari. Eto ga, Moni, to voziš u... Graci. Selim, Univerzal, Selim. Gdje to vozim? Tu je kod nas ovaj na farm, jel? Da to kod nas na farmu voziš? Sada ću ja to vidjeti. Univerzal, Selim. Pa viš fakat. E, to je ono gore, Mati, što smo pitali zašto tu služi. Pa jedni nije htio. Ne smijem ja vama sve reći. Sad bi vi ja da vama sve gledali. Ne mogu ja vama sve reći. Neka, doznali smo i sami. Eto, hvala. E, hoćeš mi dovesti na 27. Jedno 100 eura. Tu imamo sunce pred. Sunčev je okret. 27. Gdje je ta 27? Eto mene nazaj. Ne, još si već maznio pivo. Nisam ja pio pivo. A ne, ja sam. Ne. Osjetiš se. Ne, sad ću mazniti pivo. Baziš ko bure. A ja. Baziš ko prazno bure. Riv. Molim. Reće valjda ti neki rođac još postati bloger. Pa ne znam ja. Moguće. Sad će biti oni Francuzi, daleki rođac. A je. Bernie, ja prodao je. To sam ti htio reći. Šta si? Prodao je. Neki. Prodao si jaja. Da. Dobro. Ja si mi zaboravio na svoje po... A to sad, to više nisam. Šta se pitao za me? Ne, ona je mene pitao, ja sam pričao sa Marinelom kao za tebe, onda ona mene pitao od ja tebe znam. Opa, to Kuba se za mene raspitao, aha. Ne, još prije. Kad smo pričali, kak sam ja njoj objašnjavao to, kad se ona tebe setla. Nemoj ti mene prije nije. Sad ćemo probat nešto ludo. Radio nikad. Mislim, ne ovo. Nije se probat zaletit i preko brda preskočiti. I preokrenuta. Ne, preskočiti preko brda. Idemo dok li ćemo stići. To sam od uvijek htio napraviti. Leki mrde odavde. Mislim da neće da Lek stiće. I nije daleko. A savjeti ti ili baš pravo savjeti? Ede. Gotovo. Sada ga resetaš. Nije fora. Ali morat ćemo jer nema spasa. Baš sam mislio da ću uspjeti. Evo ga, stvorio se kod trgovine. Ko sad ulazi? Jo. Ajajaj. Jesi vidio, a drvo me zeznjela. Gadno, gadno. Joj, sad će ovaj 3 dana ulaziti, joj. Ne, već, sad će brže ući. Vidio kak ja to brzo odredim. Da, ali opet sam Belmine na boku, tak da baš puno ne mogu prdati. Sad ste ja izvedi sa jugom.
sad kad upalim zastavu. Ajde Josipe više, ljudi čekaju. Evo! Prikolicu kipa majke ti, ko da imam gore 1000 tona. A ne samo 100, a? Dedo. Čudne glasove ispušte, dedo. Tamo da sam odu nekaj. Evo i ovoga. 1000 tona. To već lopatam izbacao. Ajde, još odvrt više vrtili ti. Tako. Ajde, više, daj kupi si bolji internet. A ti imaš jednu milisekundu po sekundi. Pa dok on sinkronizira sa svima vam. Mene se počeo lagano napajanje u kompjuteru. Od čega? Ne znam, počeo lagano zujko cikla. Pa bilo, mislim da bilo bi u redu da ga nekad malo i očisti. I da ga malo olagano. Oni dvoje da sam imam polje, tam ja idem kosta. Od garancije mi još tako dano. Šta će tek biti kad istekne garancija? Od 9. mjesta. To neće biti kretno. Za posao! Molika! Pa vidim šta radiš. Na parkiru ga. Čekaj, sada nešto ručao? Nisam. To ja ne znam, jesi ti šta ručao danas. E, ljudi moji, pa ja sam gladan. Pa i djeti. A šta će sa streamom? Pa nek stream radi šta. Doneseš jest, pa budeš na stream. O, freestyle, pozdrav, pozdrav. Di hoći ti prikolicu? 27. A to mi je jedno to. Da. A šta kosiš? Kunčevi okraj. Aj joj, kut sam ra. Ja, hoćemo i spavat. Nema spavat. No, gdje ti tam spavat? Ti bi išli spavat. To sam možete odmorite. Da. Daj, jel idemo spavati? Dedo, što se ti me tak slatko nasmijem? Ne znam, nije ti baš pa a ko je ovu prikolicu ovak ukosa parkirao? Ili ju zapeo? Idemo spavat? Da, da. Bože dragi, gle, jem te zarđa. Uhvatla ga korozija. Verni, koliko spavlja? Zarđa. Koliko spavamo? 10 sati. Gdje nam je ovaj... A ti ide da bereš pamuka? Je s našim kombajnom ili? Jo, uzbuo sam u more. Kako si upao u more? A to je baka. Vidimo je Viluška je završio u govnima. Baš je za neko vjera parkirao. Mogu, ja mogu pretpostavit čak. Ko je moći ovo? Jaja, staj. Nije razno. Niš, nema još od misija. E, pa idemo na naše brat sad. Mogu bi da. Može, uvijek može crnog humora, naravno. Berni, ja sazrelo. A ne, mogu ja pogledati. Je, pa je. Još. 25, 26, 26, 26, 26. Jako manira.
Čekaj, Mati, ti se onda odmah možeš prebaciti na 25. Ili na 26. A čekaj, ovo ćeš da idemo naše, brate, treba riješiti. Kaže, što dobiješ kad križeš crnca i hobotnicu? Ne znam. Šta dobiješ? Evo, Farming Simulator kažu da je na sniženju 20.77. Šta se dobije Veleno, daj reci. Kaže, ne znam nija, ali Vraški dobro bere pamuk. Ima nešto jutro. Crnac osam ruku, bere pamuk kao ko mašina. Daj ga vam boš, ajde im pomogu. Treba se iznajmit od misije još jednoga i da neko... Može, dedo, to sam. Jel da, dedo? Naravno. Majke ti, na kojem si ti polju, di si? 27. 7 nije, a ulu, pokret. Prokret. On je danas puta 4, nije više. Ne znam, dedo. Nisam bila danas uopće. E, koja... Ubrat, tebi tu prikolica, deda. Evo ti jedna. Koje polje je iznad polja 16? 17. Iznad polja 16, koje je polje? Tu, ne treba ima dvije tamo. Iznad polja 16. Osmica. Koji broj? Osmica. Dobro. Otišao ti po kolač, neka. Bar ćeš te malo za sladit. Pa ništa, idemo odmah kvačici, ja ću se vidim sjeći. Joj ljudi moji, što sam ja gladan, da vi znate. A šta nisi više jest? A zaboravio sam. Mi ćemo ti čuvati. Antisklerin, de. A tu sam nešto radio, ne, neku ovaj, neki cipelar sam slago. Pa sam zaboravio da trebam jesti. Ja toliko glupa u ostvorenje. Ti meni kažeš da sam ja glupa u ostvorenje. Ne, sam ja toliko glupa u ostvorenje. Mate, majke ti, kako da ja dođem do tebe? O, sam bože, rad, pojima. Cestom. Ajde, cestom i u kružnom toku desno. Ma, daj, Sherlock. Ideš frk leve, frk desne. O, tak ne. I onda prave, ne? Gospod, prešli ste na crveno. Je, kad je nestalo belega. Znate ono, kad je policajac zaustavio drogeraša. I ovaj otvori prozor, onak sam naduvan. E, stari. A gdje sam ja? Ovaj ga pogleda. Znate vi ko sam ja? A, super. Ja ne znam gdje sam, ti ne znaš ko si. Ti završio tu? Da. Aj, gdje to ide sad pak? Čekaj, šta si rekao, Berni, šenicu sijem, a? Da. Port. Ja znam, to je neko prije, prekiče. Pisao taj vic. Mate, ti mora da me zajebavaš, jel'va? Nikad. Sad ja moram ovo sve voz na kontra stranu mape. Da. Ne vjerujem. Kako je opet sad po 11 prevezo bo? E, nisam. Ja sam. A vjerujem. Neki stručnjak je, očito. Joj, ako ja uvatim nekoga. Aha, ti dve šestice bereš. Brate, šta si im prikolicama glupavim?
Nisu prikolice glupove, a ti ne znaš baratat njima. Tako je. Ne to, nego uz brdo su nekak stavili, ne mogu zakačiti. Pa pomakneš se ih i zakačiš. Pozdrav, Black Eyes. Ona je mrtav ladan, ovaj je tu crni led. Ti si mrtav ladan. Ja sam mrtav gladan, da baš. Evo te, majke, kjelika je spravna za branje. Šta kažeš? Trčka je spravna za branje. Ide, ide. Samo me podsjetilo na onu, di su prikolice? Tu, pa kopće prikolice? Ne, nisam freestyle upoznao ni jednu. Oj, mate, ne vrludaj, pokušavam te zaobić, čekajte, stani sad. Beni, ovaj naš kombajn za trskoj treba... ...kolica iza ili... ...ima kapacitet. Ostav se ti to kombajna na miru. Trsku niko ne dira, ako Beni ide. Kante se čuravog posla. Možemo brat trsku ili ne? Ne. Ne, ne. Nije još ni zrela. Ajde dođite brat ovaj, kanolu. Čak da ja bacim, čak da ja bacim prvo, ajde dobro. Zašto plavuša naljeva mlijeko u gaći? Koga da baciš? Kreć. Aha, pa baci. Da nahrani macu. Ovaj će se zakocenit bogat. Ovaj vidit će to bar bio. Najdobriji čak. Ovaj je dobar, ovaj još nisam čuo. Nije, a čula sam ih mnogo za plavuša pogotovo. A šta kaže plavuša kad legne ispod krave? Dedo! O, dečki, polako, jedan po jedan. Ne znam šta kaže. Pa dečki, polako, jedan po jedan. Ima neka prikolca, možda. Ima, dole. Pa će neko... Ima, prikopčaj si pa si dovezi. Ja prikopčam, pa švidim. Aj. Aj. Oooo, ti, ovaj količki međan. Ko da se probudi iz zimskog sna i sad ono se proteže. Više ko međak nego lič. Iz burloga ko da se probudi. Iz burloga. Šta? Cigo kaže... Edo i probudit ću. Šta Cigo kaže majci kad ga majka tušira? Nemam pojma. Ne pomaže voda majko. Jel treba dane ovaj bacat kreš? Treba, treba. Onda dobro. A urat ne treba. Ko je vidio urat? Kaže, žena mi je predložila da se igramo doktora. Eno i u hodniku čeka već satima. Moni, je li ti tako? Joj, kako je dobro. Nema veze. Ja sam nekako počinje cigajski recept za tortu. Kako? Ne znam, čekaj dok napiš. Ukradi tri jaja. Ukradi tri jaja. Ukradi tri jaja, evo vidiš. Nemoj sam jaja. Nemoj sam jaja, čuj ovo. A, mate, voliš kao da si i ti polegao. Eeeeee.
A znaš da Jecko zna? E, ste vi čuli ona, Pjeto snese jaje na hrvatsko-slovenskoj granici, s čije će biti jaje? Ma nič. Pjeto ne nese jaje. E, da. Čuj ovoga, a ničije. Ne, niste razmišljaj. E, vidim ja da ti ne razmišljaš. To ti je bila prije fora, ovaj, ako Pjeto snese jaje na vrh kuće, na koju stranu krova će pasti? Ne, mislim da znam, znate. Ne pomaže voda, majko. Za korita... E, to je tekla sam emisija da to pjeva. To Cigo pjeva kad prolazi pokraj kontejnera. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Voziti se Cigo i žena mu na kolima. Tak sa konjem, tak, lagano, tega, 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 tega. Pitati ona njega. A mužu, a ćeš da mi kažeš kad uđemo u onaj javni WC kamo treba ja da idem? Jo ženo, što si glupa? Pa sad ću da ti objasnim. Ti ideš tamo di piše M, to znači madam. A ja idem tamo di piše Ž, to znači gentleman. Jao mužu, što si pametan. E, a slušaj sad ovaj. Brože, mate, pa daj ravno vozi. Slušaj, ove, gdje nisam gdje bili i cigan i ciganka na sudu i tražili razvod braka. Sad dobro, odobri nima sudac razvod braka, razvedi ih, ovo sve i Cigo krene van. Pozdrav, Wolf, pozdrav. I vrati se unutra i pita on suca, veli časni suca, jesmo ja i dalje, brat i sestra. Ovaj... Znaš, kad je došao Cigo na sud i sad ti mater njega savjetuje. Sine, ako nisi, nisi, ako jesi, nisi. Znaš ti, kad su ovaj moju tijeli optužit za... Što je peko rakiju, jel, a bez računa, bez ičega, jel, ilegalno. Dobro. I sad ovaj, sudi ti njega sudac. I ovo ono, kao proglašava ga krivim. Kažem uju, pa časni sude, ode vi mene odmah osudite i za ovaj, silovanje. Pa kako to mislite ovaj, za silovanje? Pa ako ste me osudili za ilegalno pečenje rake jer navodite da imam potreban pribor, zato, pa onda me možete i za silovanje i zato imam potreban pribor. Veli, snijeg je divan, jedno on dođe sa planina, a ne postane direktor. Jel znaš neki vic kad crnac ženi... Ups, ovdje je ukrivo. Kad ženi dva sina i na kraju uda čerku, a zet mu dobije kuću. Ne znam. Kaže, šta se dobije kad spojite Bosanca i vatrenu Mađaricu? Bukva na žaru. Bukva na žaru. Ja ne znam gdje ih on sam čupa, bok te tak. Neka dobro ih čupa. Ko se nije subo, nek se subo na kanal, ko nije opali like, nek opali like. Šerajte okolo da se nekako popnemo na tih 1k pretplatnika ili ti 1000 pretplatnika ili ti 1000 pretplatnika, kako god to već ko kaže. Kaka se zove ciga koji glumi u turskoj seriji? Bazdim.
Zato se Crnogora celi u Srbiju, zato što je čuo da tamo nema posla. Rale, hvala na followu, dobrodošao na Twitch. Možete vi šipat ovu crvenu prikolicu, a? I kamion. Pa ne znam, nije baš trebalo oba dvije prikolice, ali dobro. Znate vi zašto Chuck Norrisu nisu dali glumi u Titaniku? Ne. Zato što bi ih sve spasio. Ili bi led potonio. Jel treba kom prikolicu? Znaš ti šta radi ovaj Chuck Norris na, na kući kraj dimnjaka? Ne znam. Griza dimu za oči. Miliš te sreće o nesreći kad te udare struja za vreme jeftine tarife. Nije sreće o nesreću ti je kad, kad se sudariš sa hitnom. Odmah te pokupe i voze. Pa da. Ja pitam jel treba kom prikolica? Ne treba. Ima tu 13 prikolica su dovezli, majke ti mile, ko da će 800 tona biti odavljen. Onda Jedi ja vozim. Venomax, pozdrav, dobrodošao, odakle sam iz Hrvatske. Digne učiteljica malog Cigu i pita ga, ti se kupaš, koje je to vrijeme? A Cigo kaže, nepostojeće. U, magaljom. Gdje mi mlijeka, kravo? Verni, ali ti znaš zaš mali Cigo plače kad gleda Titanic? Ne znam. Pa koliko želje za potom. Ajoj, da. Žao mu, javno. Ko je Vunu prodavao, ostala mu jedna bala u ova plaća. Ne, samo se to lijepi. Pa kad ko se preveze po 11. Sad vidim. Ko je grad? A tu već. Inače sam iz Slavonije, ali... Već sam 18 godina u Istri. Šta vergoš, Rilu? Ništa, smije se uopšte napis. Leki, pobogu, šta radiš? Prebavljena traktor. Pukla mu kesa. A ti si iz Rijeke. Znači ti si Fiuman, a? Pa sam ga mora vratiti. U Istri veleno, u Istri veleno. Šta uradim, ovi? Prevrnila prikoli. Da, veli, da. Pa možda čak ne bilo ni loše. I odmah poriče. A ti si sa Krka, a? Ti voliš Krkat, znači. Bio sam na Krku. Znam ja tam doći. Tak preko ljeta malo se provozat po Krku. Bernije, ti znaš da je Chuck Norrisa rodila teta? Znam. A znaš zašto? Znam, zato što niko nije dao da mu jebe mater. A dobro, nisi baš morao reći. I ti si. Pip. Malo ga preteruješ. Upćete to pivo jednog dana. Ne kujem. Brate, ima neki lik na YouTube. Pio 25 flaša Jack Daniels u 8 sati. Kaže, kako se zovu dva najžu... Sad je to sad. A? Je to, to ono je od Nunja onaj kolega. Da, onaj, bo. Da, jučer je bilo gledao. Ovaj. Kako se zovu dva najžuća Kineza na svijetu? Li Mun i Zhu Man Tse. Ovo, govorite o mi nije. 9.91. do
1.1.92. živio sam Lister, išao u školu u Potpičan, a znam, to je kod Labina. E, sjedeti u zatvoru u istoj ćeliji, narkoman i gubavac. I sad narkomančina ti sjeo tamo na krevet, a gubavac šeta po sobi, jel, živčan je, ono, jel, što je zatvoren. I ništa, ovaj narkoman zapali, jednu cigaru, onako, i pomalo ti on luli, a gubavac hoda. I otpane ti gubavcu jedna ruka. I sad šta će jedan gubavac, znaš, zaraza je to da se ne širi sobom, on tu ruku uvati i kroz prozor baci van. A narkoman ga gleda. I ništa, ajde, šeta ovaj dalje, gubavac po sobi, lijevo, desno, a ovaj lagano sjedi na krevetu i puši. Kad gubavcu otpadne i druga ruka, i sad šta će gubavac jedan, jel, zaraza je to da se ne širi, nekako on to zubima u zid i kroz prozor izbaci van. I ovaj ništa, gleda i dalje, narkoman. I ništa, gubavac dalje šeta, otpadne gubavcu jedna noga. I sad nekako on dole na zemlju, nekako uza zid i nekako jedva se digne i baci tu nogu kroz prozor van. I sad skakuće ono na jednoj nozi, hopa cupa, a narkoman to gleda i puši, ono, blagoteleći pogled. I niš kak je gubavac, skak to, otpadne mu i druga noga. Kad čuješ ovog narkomana, ludilo brale, još malo pa si vanka. Dobro, šta da ja radim? Znam šta ću raditi. E ti, Pavel, pazi u tom zamoj. Pozdrav, Marta Vladan, dobrodošao. E, gdje nema, ajde smi, malo, na se voj sad se ne. Pa di sad... Ajde te radim, ne moraš šta je. Pa di sad, Veleno, živiš. Aha, dobro. Čekaj sad da malo ispravim. Dedo... Volim. A u Vinkovci mi će. Reko, a Jess? Tucam. Opet špricaš. Ne, on još bere pamuk uvijek. Ajde, jedan na 11, nek se pomalo sprema, bast kreš. Evo, ja ću. Pozdrav Kogo, dobrodošao. Ja sijem, odmah iz. Ja bih rekao šta radim, ali me neugodno. Eto, ti iz Istre ušao u Slavoniju, a ja iz Slavonije u Istru. Eto, vidiš, da si ostao tu, mogli smo se sresti. Ti Veleno, ti si blizu Labina, pa onda znaš kako tamo govore. Sve na ca, jel? Znaš ti da su u Labinu sve žene Slavonke? Ništa, ajde pozdrav, odmah. Ajde pozdrav. Hvala Bogu. Matej! Sram ti isti bil. Čekaj u Čerdane. Čekaj, stan malo. Ma nije, rekao si da si živio tamo, onda znaš kako ovi govore, jel? Pa zato te i pitam, jel znaš da su u Labinu sve žene, Slavonke? Tamo kad susjeda pita, reći mi, kada ti je slazena? I onda ti ovaj odgovori, a ca ja znam, je Slavonka. Niste razumili ništa, jel? Ljudi fakat tak pričaju. Da, sve na ca. Nevjerojatno. Da. Oni ne kažu šta da, nego ca jo. Pa da, to pomoći. Ja. Ajmo s 12 godina, ti smo. Sad imaš 13, jel? 13 i po. Ha,
Da treba šta gdje, pomoć. Treba. Ja čekam da neko baci krič na ovo. No rekao da će dalje. Samo da ostavim traktor. Ali niko iz... A da, na krku je ča, ali... Kažem ti, u labinu je sve na ca. Da li ti siješ? Nisi čuli za kvačicu. A? Ti ide siješ. Pa ko će to sve razumiti? Pozmi i ti deda ako hoćeš kosti da siješ, ima još jedna ova. Aha. O, pa nisi ti onda daleko od mene. A ča ja znam? Znači, pelici mlaju o mene, Šta si ti star? Mislim, on je još mlad. Anđele. I ja tebe volim. Ne znam. Ali nema više. Od uvijek mi je išlo tepanje, šta da ti kažem. Vidim. Tako bolno iskreno. Jedi ga to je. Tako je. Linom ili manom. Kak je rekao jedan stari, nije bitno koliko je godina u životu, nego koliko je života u godinama. Pa nije bitno koliko godina imaš, nekako se osjećaš. Ja... To moj zverko kaže, ja imam 15. Ja ga ne osjećam. Ja ne osjećam. Obično ga drugi osjeća, evo. Pazi na riječnik. Vele, ma riješćemo mi to u montaži. Ja. Ne, riješit ćete vi to u montaži. Za one što gledaju, a ne čuju, da, ne vide. Da, opet ti to izbaši. Čuju, a ne čuju. A? A kupiš, dobro. A što nisi ono već uzeo? Ma nije da uzvede. Ne zna ti deda zvelte. Jeste posadili na 25 i 6 žita? Ja. Posijao, žito se sije, krumpir se sadio. Posijao! Neko si posadio. Dobro. Lapsus lingve. Budi onda originalni farmer pa on... Je tak, je kaj veli u noši stari. Bog te ušao mu okrenu. Ovaj dedin konj me izmori svaki put. Ko vozi kamion? Niko, ja sam ga sam pomaknuo da nije nasred po. Ne znam, hoću ti će ovo pokupiti. Za sve one koji ne vide, a gledaju. Za sve one koji slušaju, a ne čuju. Tan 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 tan. Šta bi ja mogao večerati? Zaklat neku paštetu. Bernie, znaš šta? Zgledam se. Ili obziram se. Znači, svuda sijemo isto. Ne, žito dalje. Nego šta ovdje na 11. Na 11. ćeš posijat sjeme. Od kanole. Matejovi zvončići. A ne, zvončići su zob. Nisu moji zvončići, moje zvončići. Je... Pa, djetelina. Čuješ? Njegov je grašak. Da. Prašak? To je soja. Gdje je kamion? Pa evo ga ovdje dole kod mene. E, meni treba da si... Dobro, šta da sijem onda kanolu? Pa da. Moraš. Balonu. Djetelinu, kako bi rekao malo. Čekaj, ko drugi kosi? Matej? Ja. Vidio kak ide kombajn. Ma nema. A jesi vidio kako koči? Ma nema. Čega nema? Koga nema? Ma nema. Koga nema, nek se javi.
On ga nema. Ja ga imam. A to ti misliš. Paca popapala. Moni, šta ti nema? Nemam, de. Pa ne. Može jedno intimno pitanje. Mhm. Jel' ti sipaš mlijeko u gaće? Ne. Ne, ne, ne. Molim. Berni, ja imam 3 mačke, 3 psa, šta misliš kako bi to završilo? Daj si mašte na volju. Joj, nemoj to, nemoj. Bolje ne. Imam inače jako bujnu maštu. Ovo, a ja inače sam najveliki ljubitelj mlijeka. Jeda, zašto nisi uzao ovo? Zašto nisi uzao ovu veliku zelenu sjačicu? Ali samo sam čekala trenutak kad bude nešto. Pa nema, dedo, šuti, šuti, ali kad ga lupi, brate mili, svi popadamo. Jesi ješ kanolu da ne tako je, tak je isto, kad prdnem, svi padnu oko mene. Ja u čukačak. Bojni otrov. I to, mrtav vladan, i to. Evo, Željko, nema ništa. Radimo pun gas i to ti je to. Tak ti je on ujutro. Puna kuća nas je, čim se mali probudi, treba ga ići preskidat, svi kidnu van iz kuće. Baš sam rekao, mali bojni otrov. Pa ti. Pa sad idi kod dedo počeo. Počeo se prepisivati od dede. Ja, ali to niko ne zna napraviti kod dede. Nikako, pa kad on ima taj neki čudan glas. Nije, nije, Alilović. Ko iz Bureta. Erni. A? A Dino Malilović kad smo već kod tih glasova. Kod ti čudnovato dubi glas, duboki glasova. E da, vidiš, deda se možda seća lableca. Gablec. Slušaj evo. Gablec, lablec. Kaže, mujo digo kredit za stan, sad spava ko beba. Sat vremena spava, sat vremena plače. Mislim da traži sisu jednog sad. E, Benja, već kad ti tu ami poprav kombajniče. Imaš radionu pa si popravljen. De, nema, de, ajmo. Nema šanse. Nema teorije. Nema teorije. Zato ste dobili radionu da možete sami popraviti. Nema šanse, više ne popravljen. Imate čak i ovo sam stavio da vidite koliko je šta pokvareno. Pa izvolite na vrijeme popravljati. Moj konj nije pokvaren, ja njega ne moram. Veli se da može zatvoriti igrako. Ne. Šta ti smeta i to? Ne smeta, ne pita. Ne smeta, ne smeta, ne smeta. Da bude na nadje. Dalje, to ću ja završiti. E, sad si tu došao. Sad si došao, na kraju. Di si bio dok je bila borba? Ja sam prvi krenuo. Ti si prvi skrenuo. I tu, da. Čuli smo. Joj, nemoj, sam te si ti čuo. Priča se po selu. Te si priča. I onda Josip zapjeva. Laže selo, lažu ljudi. Da sam davno ostario. Joj, nemoj, majke, nemoj. Dedo, uzmi veliku sijančicu. Ne treba, on više voli barata, to je manje stvari. Lakše. To manja, to bolje. Previše su radili pa im se pokvario. Aha, čuj. Daj, Matej, koliko nas sad ti ide? 12. I što bi ti da ti ja pomalo? Daj, nemoj me. Nemoj me da ti kažem sad. Ti ja ne bi rekao sad odmah sada. Lahko boš šao u radijelnicu, ne? Ja, Dinov je Slovenac, dan ga nema. Kateri Slovenac? Jučer je bio. Zotrek. Kaže Željko Očić, udrite luc poruke. Hvala Željko, na još jednom lucu. Nele je bio i Kiwi je isto bio. Na početku streama. Ljudi javili. Da su živi i zdravi.
Da me nije sramota, ja bi sam sebi slao Luci. Oooo, evo ti Željko, tu je Ivan. Pa gdje si splićo? Je li upalio Fićo? Pa ja sam to znao odmah. Ja sam to znao odmah da se oni nisu posvađali. Jer su istovremeno upalili stream i isto su napisali. Onda sam znao da je to patka. Da je to samo tak da privuku malo. I na streamu govore jedan protiv drugoga kao ovo ono. Nemate ići šta tamo kod njega, bla bla ovo ono. Znao sam odmah da je to provala. Da nije ovaj ništa od toga. Nije, još vergla, a? Dedo! Molim. Puno ti to? Pa zašto banaš ljude? Tada mi puno. Bilo puno hejtera. Pa nije samo time outaš i to ti dosta. Pa hejteri su ti najbolja stvar koja ti se mogu dogoditi na kanalu. To su ti ljudi koji... Ajde, dođu iz seru, ali ti redovito prate stream, pazi. Oni su stvarno redoviti gledalci. Ajde, dignu ti gledanost. Ljudi koji nemaju vlastitog života. Ili su zavidni, ili tako stvari. Ili li smijem skočit na teret? Možeš. Ja se već poveselio. Evo, skoči. Idem probat na dedu, drilom ne ide. Pa to su mnoge rekli. Opa, vidiš kak s dedom to ide. Kad ima manjega. Ja, da, manjeg, pa ti. Opet ćete vas dva morat popričat, a? Piće incest, rođo. Vidim nas, svi na kupu na mapi. Kupu na glavu. A šta 27-0? Aha, ja. Ne, 28, Željko. Kamion pun. Ajmo moni. Ima kakav prikolce. Da, ajmo moni. Vozi. Gdje da vozi? Pa naš ovo u silos. Gdje mi... Iz kamiona. 20 sekundi. Čuj ti Mateja, ko gazda, ajmo moni, vozi. Pa da, danas mi zapovijeda cijeli dan. Mora da ste se sprijateljili, tako on i meni isto. Ja ne smijem svoj curi da reći. Čim postaneš s njim dobar odmah ti počne zapovijedat. A nema veze, šta? E da nema veze, ne bilo ni telefona. Jebote, ljudi jeste sigurni da hoćete da ja vozim kamion? Ne. Pa ja ću se ubit s ovim negde. Da. Pa kak sam krenula... Šta si skrenula? Da. Dobro. Čekaj, u silu stojde kod nas, to vam. Da, kod nas. Nemoj komšivu iz silu. To ne bi trebao biti problem, valjda. Kako za koga? Nemoj se sam zacvikat nigdje. Jel nam propade urod onda? Nisam još. I ni nemoj. Kak nam propadne urod? Pa morat ćemo respawnat prikolicu i onda sve nestaje iz nje. A šta mi to niste ranije reći? Zato pamet u glavu i dalje neću. A znam kak ide dalje, ne moraš. Pa neću ne.
O, profesionalca, opa! Pa nema, mala je, ko grom. Od drveta do drveta. Napeljala ga, e! I sad, cijelom ti svirao kamionu pjesku od Severine, gaz, gaz. Gaz, gaz, trrrr. Jao, kume će laveti gume. Tandrčak, tandrčak, vreteno. To je poznata od... Eto ga. Tandrčak, tandrčak, vreteno. Izvukla si ciglu. Oj ne, moj Rio. Iz temelja ljubavi naše tetnteše. Tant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 
Kako se zove cura? Pa obično ju drugi zovu. Mi ju Moni zovemo. Ne moraš mene zvat, ja sama dođem ko nesreća. Kaže Goran kraj mene. A nesreća nikad ne dolazi sama. Dobiješ i dedu u paketu. Čim? E, nasjela. S njom, to jest. Ti ideš sa mnom u paketu. A, ne, ne, ne. A, ne, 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 ne. Kaj, ja idem s tobom u paketu. E, tako, već bolje. A, ne, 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 s tobom u istu kutiju. Oni, di je ta prikolica? Ide prikolica, di treba prikolica? Pa tu di mi kosimo. E, prvo mene, dođi prvo mene ispraznite. Nemaj me. Mene, prvo mene pa berni. Da sam htjela reći, nemaj me požurivat, zatvikat ću negde. Čak, čak. Di si? Berni di? 13. Šta se zacvikala, gotovo, a? Ne, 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 ne znam kako treba. Ne, 12, pardon. Mota. Ne, deda ti inače prati kako se ja vozim, tužio. Kužio. A di si ti, Berni? E, jebi ga s gornje strane. S gornje, s gornje. Ja se ispričavam na rječniku. Opa, de je do umalo karambolu. Ma šalio sam se i ti to, Berni. Vidim, vidim, vidim što policajku radi. Sad mi ne reži. Šta radi? Jesi vidio? A ne me gura! Pakazice, ja. Jesi ti vidio kak sam ja stala? A ti nisi uopće stala, ti se zaprekovrnula. Jesam. Zaprekovrnula. Stala sam na milimetar da ne, ups, ne uđem u polja. E, ne mogu ja ovo voziti. A pomalo, ne moraš ti pun gas. Pa da mi se deda opet smije. Kak, deda, kak ti meni rekao, Moni? A zašto ono stišćiš i puštaš taj gaz? Da, da. Pa ja. Al navodim ko profesionalac. Najdobrije. Evi, Ćubo kaže isto. Jo, ljudi. Sad se najbolji. Ajmo, rođu dalje. Dede, li trebaš ići? Za iste pare. Je li ima 12 kanola? Je. Dani? Da, da. Je, je. E, Andrija, Andrija. Crni Andrija. Mate, jesi ti to sad rekao A umalo si me. Mora će ispeći jaja. Čija? Pa kokošija. Ima tu kod mene. Lak za večer. Jedno, da utučem jedno, dva, tri komada. Dva za ovaj ručak i jednu za večer. Pa ne smiješ preskakat obrok. Šta je, mate? Dva ja. Vidi ga kako si. Od straha. Ješ se ti praznit ili ješ do kraja? Pa idem do kraja. Oba idu do kraja, dobro.
Ko sme utječe. Neko uteko. A da se ni nije javio. Otišla si s arme, jela nisi. Ja doće vam iz Zeko sad. A je? A još i to je ovaj još dan. Dane pao sa grane. Opet nije platio internet, evo vidiš što ti to. Ili susjed nije platio račun za internet. E, možda i to čak da. Ja da mu ovaj dođe kucat na vrata. Što ti nisi platio telefon? Šta si ti zezeš? Opa, ko će? A ja vidim da ja preskačem. Pa vidim, da. Ne preskačem ja, nek ti grbavo kosiš. Ne. A nisi ti trebao, Matej. Vidi ih. Beži. E sad ću se lijepo stati ovako u sredinu, pa vi ekipa. Jedan. Ona na jozi, meho na njojzi, šta rade, trlahaju. Opa. Ovo je Rikard, dedo. Vidje ovo. Jesi ti vidio Birni šta ti želi spiti? Di skinut winter mod za American. Pa ne znam baš u Americi. Amerika i snijeg baš nekako ne idu skupa. Barem ne ova zapadna strana. Da je vidio ima kakav mision je. Pa imam brat 17-ca, nema. Trebaš misiju, trebaš pricat ova naša polja, evo ga izlazi. Evo ja ću pricat. Gdje si, Moni? Ispadaju ti, ispadaju ti bomboni. Jesi ti voziš iza mene? Da. E sad ću se zaletit negde. Ne namjerno, ali tako te... Ne, šestica neka. Plan nešto treba radit. Ne pa nije vrši. Harvest. Hell, Rich. Hell, Shed. Rich. Vještica. Šta je samo? On kaže vještica, ni ne zna da je rekao vještica. Polje 17 je našo zrelo isto. Da. Jeee, 17. Nije naše zrelo. Je? Pa je, vidi stvarno. Pa onda vozim ovo na 17, a? Idem ja onda na 17. Ja, hoće neko kosti? Ja. Hoće još neko kosti? Ja. Jajo. Šta si jajo? Samo ja. Pa ideš jest jaja, reko idem ja. Evo prodat ću ti mate jaja, znaš, poši. E, dva gratis da bi ja. Eee. Da se zadržta dva. To su mučki. Nisu, to su jaja i Noeva. Da, Noeva, da. A da, treba nekad ispraznit. Zato jesu Noeva. Di trebam voziti kamion s prikolicom? Na 17, hvala. Čekaj, nije. Zapadno, od tebe. Hvala. Voliš? Voliš? Moliš, voliš. Ide ovaj kamiončić fino. Ide. Gdje je kuća, šmakni se. Evo, ja sam kod 17. Hej, da idem i kostit još. Ne, hvala. Mislim, možeš ako želiš. Pa mogu, ideš ti pojesneš. Idem ja špricat protiv korova. A di mi je kombajn? Možeš ga dovest do tu. Evo, popravljam ti ga.
Smijete me. Je. Oš ti to ispeljati van, a? Vidite ga poprek. Poprek? Šta sad? Evo ti, Đorđe. Ideš na 17. Pa, jel ti znaš da ne mogu ja s tim headerom tako? Hoćeš da ti ja proteram? Pa, ajde otvoraj ga, evo. Sad ću te zaletit u sve živo i neživo, džabe ti popravlja. Šta je ovo s onim da treba voziti po cesti? Pa vozim po cesti, šta? Pa ne vozim po cesti. Pa gledam te. Evo tu preko susjedove livade. Niste ni bljes. Hoće se susjed ljut. Pa šuti, nema ga doma. A. Kaže, prodajem 4 savine gume. Zvati poslije 16 sati kad Savo nije doma. Hala. Moliš. To se neko komio. Nema, žena tera ured, nema šta. Neći Čuko je neurozan. Veru ja. Berni? Ejo! Jeste tom psu probao da ti jest, možda neće lajat ovdje. Ima taj pas jest više nego ti. Jera. Koji moj. Veliš više jede nego ti, a? Da, to definitivno. Ko jede više nego ti? Berni je pas. Pita će Zeku koliko ti jedeš. Ne, ja sam mislio na Bernija da njegov pas jede više nego on. Češće. Češće, to. Pasno je. To je prava riječ koju sam tražio. Evo, gdje se ti gubiš čovječe bolje? O, ja? Pa ne gubim se ja nigde, viš da sijem. Što opet u Mondu, kak se zove, Mondo? Modus. Modus. Bio sam sinoć. Čuli smo. Da su te iznali van. Nisu. Ja ću jesu. Radla kuma. A? Radla kuma. Nije. Matej, gore, dolje, trž se tamo one strane. Dobro, pardon. Jel pije kuma? Ko pompa. Ovo je dobar ovaj stroj za špritskanje.
kao da svi utihnuli. Kako se to preko polja vozi? Ja! Beren trenutno, pa moram ići. Je opravdano. Donekle. Popravit se ja ću. Jel? Nije šta si ti vrtiš u krug. A šta bi ti mene sad pitao da se ja nisam vrtio u krug? Pa ne znam. Pa vidiš. Ti moraš uvutit. Šta me zanosi, majko mi ovi. Pa normalno da te zanosi, nakon toliko piva i mene bi zanosilo. Šta nakon toliko jednog sam popio samo toliko? Pa ti staneš na čep od mineralne i si gotov. Real? Nisam neki ekspert, ali mislim da te zajebalo. Sireš? Čega? Berni kurba! Taj sjema na polje 17. Isto. E, Berni, onda vadimo slavu. Kamo vadimo? Izbacit ćemo da ide slama van iz kumbara, kad bude niklo. Da. Neka bude niklo, neka bude zrelo. E to. E, to. Odo ja u krivi Karabah. Nemoj komši tamo još pristiti. A, skoro. Čekaj, pa nisam da ja se istovarim. Pa što mora tebe čekala da se ti istovariš? Zato jer meni treba kamion da ja istovarim sama sebe. Ja vam oni plavuš. A znam gdje mi. A je. Nije ti boja kosta za to krivi. Znam. Kaže šta radi crnka između dvije plavuše, šta je ona? Umna blokada. Jo. Bog dedo. Bog dedo. Jel stigao korov na 25? Nije, sad će. Da furim dole odmah. Anti-korov sistem. Drn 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 drn. Je li ima na polju 18 možda misija anti-korov sistem? Evo me nazad. Najzad. Nismo znali ni da si još. Na 18-ici nema, nego je sijanjeno. Dobro, pa ništa. Znači, rekao već kad imam ovu tu štrcaljku, da odradim odmah i to. Brži, a? Zapet ćemo tako. Nećemo. Dva ćemo hitno. I zovi odmah tri vučne. Jer kad ja zaslikam ovo, vjeruj mi, ne bo šta plako oslobodio. Moljamo odmah biti neku misiju, ovaj, da, da. Čekaj, prvo moram ovo skipat. Skipat odve. Dedo, šta je stao, dedo? Opet tipkaš po mobitelu. Stao dedo i brke svoje gladi.
gleda u potoku kako cura noge pere. E tebe briga ako on tipka po mobitelu. Tipka po svom, ne tipka po tvom. Jel da deda? Mm-hmm. Dobro, kam sad s ovim kombajnom, ajde da ga sparkiram tamo. Ne, ti to preskakao jel to ovaj neće posijat? To je vaše pljeve. Ajde Moni, šta tu stava ko... Pa ne, tu ću stat. Kim slobode? Pa trebam odvesti taj kamion s polja, a ne moram stati. Ej narode, vidite Moniku kao kip slobode. Joj ne, moj moj. Čovak, čovak. Ko to uči engleski? Gora! Ne, ali znao da O, opet si je popo. Gori engleski ko švabo, malo da. Ali... Malo da, ma, malo, malo. Malo previše. Nije joj. Jana Ridley. Welcome to my life. Slaven, slaven, bite, ne bite. Ne bite. Kad čuješ da švabu kaže ja vol, odmah mu umara šeć, ja mesar. Ja mesar nisam. Na vezu. Ja ako on može biti vol, ja mogu biti mesar. Ja vol, my herr. Ja vol, my herr. Kako njemački, ja ne mogu. Uf. Najružniji jezik. O, da. Ja to zek ide dobro. I to i turski. Ide. Čak mi je turski bolji. Ma jo, ja turčin ne nemam smisla. Komenzi bliže da ti nešto zagen, ni baš nešto, ali bit će very good. Ne, tako su joj pitali šta zna reći na engleski. Mate, jel to na stoji tu? Ulje potržio. Veli, esen trinken igre, sam i tamo nešto fiken. Jel ta prikolica stoji tu od kamiona? Ko ju stavio tu? Ma ne znam, mene pitaš. Ja se još uvijek borim s ovim. To je Moni ostalo. A šta ovaj... E, nije, Moni još uvijek ima svoje prikolice kamiona. A šta ovaj, za pamuk promijenio mjesto? E, to ti je ovaj vozio. A ona je švrljona. A vidi mi ti ovaj vozi, autić ostavi. Švrljona je, blek, švrljona je. Tu ti je on na streamu, znaš. Ne hvala. Dobro, sam kažem. Pozdrav švrljo. Pozdrav švrljo, što si juče brljo? Tako ja, kako od mene, tako ja nema. Perfect, pa simple, past iz engleskog. Da, veliki past, bil. Perfect, past, simple, past iz engleskog. Dobro, nisam nikad imala s tim problema. Nisam nije. Dobro, a ko je parkirao? Ja sam to na popravnom uvijek rješavao. Ovako. Ko da? Matej! Pa uši. A parkiraj ovo, majke. Matej. Ja da zaparkiram prikulić. E, i ti na Rikvard 2. Pa ću ja to zapeljat tu. Mene ovo treba svaka. Dobro, dobro, sam ti vozio. Idem istu radu. E, sad ne mogu tu stavit prikulića. Pa tu ni ne idu prikulića. A di ide prikulića? Pa, o, tam onu garažu, sam malo i nađem. U tu garažu. O, tu, o tu. Je. A kaj ti misliš da sam ja Einstein da to napeljam na Rikvrt smo? Pa ne znam, valjda jesu. Nisi ti se Einsteinova žena. Cikberni. Šta je? Cikberni. E ja ću sad istres do dve kutije staviti, meni treba Liuid. Zašto pitan? Šta ti treba, šta ćeš istres? Liuid, Liuid. Treba tebi, znaš šta tebi treba. Vidite, piše ti Liuid na polje 16, ti nešto pita. Čekaj, stani, ne diraj ništa. Deka lajsano i vama. Derni, ja na Rikvr to sparkala iz prve. Učio to Derni. Šta na polje 16? Pa špricat misija. Misione. Matej, šta piše tamo da treba rad? Ferzetting? Šta to znači? To aj znam. Da to bacaš nešto. Šta znači fertilizirat?
Ne znači, ja znam da znači Liuid, Solid, Surili ili Manure. Znači da odabreš, hoćeš Solid 20 ili Liuid. A zašto imaš rasipač, mate? Sunce mu njegovo više objašnjava, to si ti onda tamo isto vario one. Nisam ja. Jes, jes, vidio sam ja tebe. Berni, ostav taj stroj brat. Tamo, di stoji. Još ti ić brat, to u imaš traktor i onu crvenu i rasipavaj. A dokle ću ponavljat? Ova mi se više sviđa. Pa šta mene briga šta se tebi sviđa? Dam napravim da imate sve posebno, da se ne morate zezat i opet ne valja. Reci ti njima. Ha, kažem ti, da. A majko mu staru. A nije moja mama mlada. Zavisi koji ju gleda. Ako ju gleda neki klinac od 15 godina će reći vidim babetine. Alo. Hvala i ti koliko hoćeš. A je to tako? A ako ju gleda neki od 60 će reći vidmačke. Vidi piletine. Da piletine. Da piletine. Da piletine. Vidim oni ga je ubola. I to ravno po špagu. U sridu. Luide. Baš si ti jedan Luide. Luide. Ne piše možda Liquid. Pa taj je Luide, šta je već. Pusti ti moj engleski na miru. Onda ti pusti na... da, niš. Ajde, zastav već kad ti šta si to tu stavio? Da kak da ja prođem tu? Pa ne znam, makneš i dobro. Mrdni to od vas. Pa perem. Sereš, da. Ne serem, nego perem. Evo ga. Pa diš ti? Evo ga. Šta je bilo? Gledam Rila. Šta je bilo? Dedo, šta je bilo? Nekako ti. Imaš gledat mene. Budeš. Kao da si nešto vidio što se nije dogodilo. Ne bavim se. Sve je dobro što se dobro svrši. Ali ja mislim da je ipak Matej za novu godinu najbolje prošao od svih. Najbolje, ne ja šta. Ja sam odradio. Ej Bog, deda, ode ti. Oni? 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 Jesam te lijepo naparkirao, a? Oni? Jesam, a? Oni? Oni? Evo, oni? Ajde, smanj mi gume. Smanj mi gume. Za jednu razinu. Da ti smanjim gumištucna, a? Za jednu razinu. Samo gurneš nož u gumu i to ti to. Da vidimo mi kako je sranje, ovaj stanje. Šta još onda standard da ti budu? Pa za razinu manje, od ovih. Pa jedno ti mogu staviti standard. Ili white tires. E, Beren, neka misija radi. Pa dobro. Neko nije ne riješio nešto. Gdje vidite to na polje 6. Pa... Polje 6. Da, misija. Žito se kosi na polje 6. Sijem žito. Raste grahorica. Da, idi, odi vidjet na polje 6, da li ima išta tamo. Polje 8. Prije ima sijanje na 10. Ne, 6, nije koja rješio misiju. Ko je ostavio kombajn tamo?
Desetka, ja mislim pamuk. Kraj sedamnaestice, koje ostaje kombajn? Ne, bože, šestica, ja mislim da je. Ne znam, ja sam svoj utero. Ko je ostavio kombajn? Moni. Moni, da, Moni. Je, je, išla je voz kamion. Je, je. Ajmo onda sjed, mi de, desetku djeda kanal. Da. Da vidim šta je šestica. Kako odgovaraju Luidio za ovaj tvoj stream? Meni on je uvijek paš. Po nogima paš. Sam se uzme ovu veću se, ja ću se prije ćemo poslije. Uvijek. Meni čekaj, nemoj još ga voda da vidimo na šetici, jer to će pobrano. Pa ja ne vidim da išta ima. Što je onda ovo s misijom? A šta je bilo? Bože... Čekaj, daj mi reci šta je bilo na tom polju. Ajde, ne znam. Šenica. Pšenica. Neko je odvezao u naš silos, očite. Aja. Ko je vođio? Ne znam. Ne znam i ko je to radio. Koliko se dobije za misiju? Sva što ja reći. 7837. Da je ti to poništi. Da poništi, mam. Jojo. Ajmo djedu, šta su to? Šta je misliš, punita? Da. Šta treba, sjemena ili? Da. Ne tu, ne tu. Tamo dovodi pod onaj silos. Pod silos, dovodi glavni silos, gdje vozimo sve. Lijepo, guzicu otvoriš ovaj sa N, otvoriš ovaj... Sa N otvoriš guzicu. Otvoriš sa N, poklopce na ovome i... I tamo si zabereš... sjeme. Odmah ćemo biti seed na početku. Pa kad drugo ni ne može unutra ići, on mora biti sjeme. Gdje yes, dedo, ideš? Ma nemer, ovaj Isuse čupa da te Bogu. Evo, uspio sam nekad. Još imamo sjeme. Izludio. Znači sad na jedno otvoriš. Da, da, da. Čekaj, čekaj, čekaj da je mak. Veni, koliko streamaš? Streamam. Kak misliš koliko streamam? Dugo vremena? Da, sat. 3 sata. Da vidim sad. Znači sad stisneš R. Ne, pa znaš što sam ovaj, morao sam ti dati like na. Pa dobro si sjetio. A sad sam išao. I je ti baci seed. Ne. Kako? Seedu, kako seed? Ovdje još naprijed. Je, uspio sam. Možemo. Red. Čim ovo moni, ona samo traktore ostavlja. Ništa, to bi bilo to za danas. Što se streama tiče, sutra ćemo vidjeti. Znači sutra popodne. Pozdrav Mile, eto ti tamo na kraj. Sutra znači popodne Farming Simulator, kako je dogovoreno, nadam se da je dogovoreno, znači sutra streamamo ovaj, Rule i ja ćemo igrat farmu, našoj farmi, pa eto. Plus tvoja ekipa. Pa naravno, ko bude došao.
Dobro. I eto, to bi bilo to, pa se znači vidimo sutra popodne. A do tada svima lijep pozdrav i do ponovnog gledanja. Pozdrav.